Veliki pozdrav svim ljubiteljima vaterpola i dobrodošli u još jednu epizodu našeg podcasta Pod kapicom. 24. emisija o kojoj ćemo pričati o domaćim aktuelnostima, ali i svedočiti o još jednoj uspešnoj karijeri našeg aktera koji je ostao u sportu i nesebično prenosi svoje znanje i nekog koji važi za najperspektivnijeg srpskog trenera i čija klubska karijera je obeležena brojnim trofejima, ali da ja na samom startu i ne dužim previše, pa joj bližimo se kraju godine i ova čudna i slobodno mogu kažem teška vremena mi imamo čemu da se pohvalimo. Da, imamo definitivno. Stvarno je ova 2020. za zaboraviti je i izbrisati je što pre. Nadam se da će se završiti vrlo brzo. S druge strane, ja ćemo je pamtiti zbog ovog našeg poslovnog poduhvata, jer ja priznajem da nikad nisam više uživao i nikad sa toliko, da kažem, i kvalitetnih ljudi i kvalitetnih sportista nisam imao prilike da razgovaram kao prethodnih, koliko je, 23 emisije, ovo je danas 24. Da. I ajde, pre nego što predstaviš gost, ja ću samo podsjetim da je jako važan vikend za srpski klubski vaterpolo i želimo i Crvenoj zvezdi, i Radničkom, i Novom Beogradu da uspešno prođu kvalifikacije Kupa Len, dakle svima držimo fige i nadamo se da ćemo u nekim narednim emisijama pričati o dobrim rezultatima, dakle srpskih klubova, šampionat vrlo interesantan, o tome ćemo pričati danas i sa našim gostom, pa u svetlo ove naše lepe tradicije, izvoli, predstavi goste, da. Naši gledalci već znaju ko je naš gost, poslali su nam brojna pitanja i dosta pohvala, tako da neću ni sada dužiti, samo da kažem da je u pitanju bivši reprezentativac, prvak Evrope sa Partizanom, osvajač Kupa Len sa Segedom i sada trener Partizana Miloš Korolija. Miloš, je dobrodošao. I evo na samom početku, kao što i uvek svakoga pitan, kako ti se čini naš studio na kraju univerzuma? Izgleda pa ovako, dosta i sportski i van sportski lepo uređeno, tako da je ovako, dosta interesantno. Nama je drago da si naš gost i nadamo se da ćeš uživati. Miloše, da, hvala ti na izvednom vremenu i iskoristili smo ovaj moment u kome Partiza nema obaveze, pa da pričamo o mnogim vaterpolo temama, između ostalog i tvojoj karijeri. I ajde onda kad smo već pričamo sada o onome čime sada baviš, o trenerskom pozivu u Partizanu i govorimo o srpskim klubovima u Evropi, da li si mogao da zamisliš pre recimo 5-6 godina da nećemo staviti Partizan u kontekst igranja u evropskoj konkurenciji, u evropskom klubskom vaterpolu? Pa mogao sam da zamislim, ali sam se nadao da neće doći do toga. Da. Mogli smo zamislimo i u ono vreme kad smo bili, da kažemo, realno srpski najbolji klub, ne samo vaterpolo klub, nego najbolji srpski klub u tih nekoliko godina. Mogao sam da zamislim i svi smo mi o tome tada i razgovarali između sebe na način na koji se tada činilo da je moglo doći do toga da uopšte srpski vaterpolo uđe u problem, a samim tim i Partizan. Eto, sad ima nekih pomaka što se tiče klubskog vaterpola, nažalost Partizan u ovom momentu je na nekom svom objektivno novom početku i tu smo gde smo, ali nadam se da na tome se neće zaustaviti. E sada, preuzeo si Partizan u jednom teškom momentu, nakon dosta previranja u klubu, odlaska mnogo talentovanih momaka. Da li si imao dilemu kada te je nova uprava predložila za trenera prvog tima? Nisam imao dilemu, sad je malo onako specifična situacija, to nije ono standardna priča, smenjen neki trener, pa ko će da bude novi, pa ajde, ti želiš, ili hoćeš, ili možeš i tako dalje, nego više bila neka priča i borba za klub u onom izvornom smislu, znači za školu tu vaterpola, za naravno i za prvi tim, ali prvenstveno da se osposobi klub da može da radi ono što je primarna funkcija kluba, a to je da se posveti deci, potencijalnim nekim talentima, ali tako potencijalnim protincima i kasnije potencijalnim reprezentativcima. To nije bio slučaj zadnjih nekoliko godina, pogotovo ova godina, kraj prošle i početak ove godine su bili, ajde da kažem, mi smo to rekli, istorijski minimum po broju dece i tako dalje i tako dalje. Tako da smo se mi borili u tom momentu za klub, ja sam već bio u klubu kad sam završio karijeru, ostao da radim tako sa klincima i onda nije uopšte bila ta standardna priča, nego je jednostavno krenuo taj neki novi zamajac i u nekom momentu se to samo pojavilo kao predlog da sam ja prihvatio, naravno ne na onaj način kao neku priliku, ali tako, u ličnom smislu, nego sam to shvatio kao neku veliku obavezu u jako teškom trenutku za klub. I tako i dan danas to je gledam.
Miloše, vodio si prošle godine filijalu Banjicu na finalnom turniru za juniore. U stvari to je bilo ove godine, prošle sezona. Taj finalni turnir se odigrao u Šapcu i Banjica je postala šampion Srbije. Da li je to neka baza igrača na koju računaš danas u prvom timu i da li je to neka baza igrača sa kojom Partizan planira budućnost? Pa, apsolutno. Mislim, to je prirodan sled događaja, ali tako pogotovo posle odlazaka tih nekih kudikamo starih momaka, sad nam glupo pričati da neko stari koji ima 19-20 godina, ali odlasi tih igrača u stvari su pravili nama tu selekciju s jedne strane lakšom, a s druge strane nepravilom, jer to nije prirodna selekcija da neko čim napuni 18 godina ulazi u prvi tim, nego jednostavno je bilo da se bar više njih vršnjaka bori za jedno mesto i to je činilo taj klub posebnim uvek. Ali ovaj, ta generacija momaka koja je igrala u Šapcu, one suštinski jeste se takmičilo, to je takmičenje bilo do 19 godina, ali to ista ekipa koja je osvojila i do 18 godina, pošto je bilo i prvenstvo do 18 je u Valjevu, ja mislim, bilo isto kraj ove godine, tako da to je u principu ista ta ekipa. Mi nismo imali momke 2001. godište u toj ekipi, koja je bila prvak za 2001. i to opet ne našom voljom, nego jednostavno sticajem okolnosti. I ovaj, da, naravno da su oni okosnica, ušlo je njih osmorica, ušlo priključeno radu prve ekipe, konkurišu za utakmicu, već su igrali, mislim da su svi debitovali, ali ovaj, oni treba tek da se bore i da dokazuju da su vredni i da zaslužuju mesto u prvom timu Partizana, jer se mi suštinski nadamo da Partizan će odavde krenuti samo ka gore, a nikako da neće tavoriti tu da je sada ili krenuti, ne daj Bože, u još gorem pravcu što se tiče kvaliteta. Tako da, za početak, to jeste okosnica Partizana za naredni period. E sad, hvala na svemu što si rekao, koliko si zadovoljan rezultatima ekipe koja je u okolnostima koje su najbliže rečeno specifične? Pa rezultatima, kao rezultatima, možemo da pričamo možda više o rezultatima rada i njihovom napretku. Rezultatima u smislu takmičenja ne možemo biti zadovoljni ako se mi ovaj, na nekoj utakmici koja bi suštinski trebala da bude, recimo derbi, ne pitamo mnogo. A to se i dešavalo sada i to je normalno za mlade igrače, pogotovo kad su mladi igrači sami bez ikog starijeg da im na neki način barem pomogne, ti mladi igrači uz neke starije igrače bi i sami bili bolji i pružili bi više u takmičenju i na utakmice. Tako da sa te strane zadovoljan sam pristupom treningu, ajde da kažem, načinom na koji momci shvataju svoje obaveze, s obzirom su na početku svojih karijera, ali tako da ovaj, nije da oni su došli tu nespremno, oni su prošli kroz te mlađe kategorije Partizana, oni znaju ono što bi trebali da znaju, ali mislim da ima još mnogo toga što treba da uče i to se uči i po samom ulasku u prvi tim. Tako je uvek i bilo, tako je i sada. Miloše, šta je neki cilj Partizana u narednom periodu? Da li postoji nešto se recimo zove petogodišnji plan ili nešto slično? I ima li pomaka onome što si govorio s početka kad je upis recimo nove dece u pitanju u vaterpolu školu Partizana? Trenutno što se tiče tog upisa dece nema nekog velikog pomaka, ali mislim da to možemo da ovaj, podvedemo pod ovu celu vanrednu situaciju i okolnosti u kojima se nalazimo, gde se ne tako rado roditelji odlučuju da decu povedu na neki sport u ovom momentu. Pogotovo kako oni to zamišljaju, ne možemo da očekujemo. Mi vodimo računa, naravno zbog epidemije, zbog svega, vodimo računa da tu decu što više zaštitimo, koliko je to naravno moguće, nemoguće ih je 100% izolovati i staviti pod staklenu zvonu, ali mislim da je to doprinelo da se ne povećava, bar ne značajno, naravno uvek ima nekih dolazaka dece koje upisuju i počinju treniraju vaterpolo, ali to nije na onom, ajde da kažemo, željenom nivou, da tako budemo ovaj, precizniji. Ali ovaj, što se tiče tog plana petogodišnjeg, nemamo tu vrstu rokova, to zavisi od mnogo faktora, pre svega je to pitanje za upravu, odnosno za predsednika, direktora kluba i za upravu kluba, u smislu te stabilizacije finansijske, odnosno ne možemo reći stabilizacije kad je pričamo o tom dugu, to je jedna onako dosta specifična priča s Partizanom, jer kad pričaju ljudi o dugu, mislim da čak i kod vas u emisiji neko spominjao dug, koliki je dug i tako dalje.
Dug je problem i dug je veliki, nije mali. Ali dug Partizana nije dug Vaterpolo kluba Partizan, dug Partizana je dug sportskog centra Banjica, koji pripada Partizanu ili ne pripada, da ne ulazimo sad u tu priču, to je pravno pitanje i taj spor postoji i tako dalje, to nije nešto čime se ja bavim, pa nema potrebe ni da o tome previše pričam. Ali dug, grod tog duga čini dug sportskog centra. I on se odnosi na komunalije, na neke stvari koje su tu funkcionisale u prethodnom periodu na ovaj ili onaj način, i ne samo naravno na to, i postoji dug prema igračima, zaposlenima u klubu, bivšim trenerima, bivšim igračima i tako da. Taj dug, kao kad se oduzme, što ne može da se oduzme, nego kad bi samo odvojili ta dva duga, ovaj dug prema bivšim igračima je veliki. Ali ja stvarno ne znam od nas ko je tužio klub, nema nas puno. Ja sad kad bi pokušao se setiti, možda bi se setio nekoga ko je tužio klub od bivših igrača Partizana. Tako da je taj dug postoji kao problem, ali nije ovaj mač nad glavom Partizana, odnosno nešto što ne može da se reši u nekom budućem periodu, niti je to nešto što bi sputavalo Partizan da se razvija dalje. E, ako bi se rešilo ovo o čemu sam pričao sad, ovaj, u nekom narodnom periodu, onda bi smo mogli da pričamo ozbiljnije na tu temu, o nekom petogodišnjem planu. Ono što je sigurno plan, nevezano za to kako se bude odvijalo, da se sad, od sad pa nadalje, omogući prvo nesmetani rad kluba. To znači topla voda, to znači da nema tih problema koje smo imali poslednjih par sezona, gde obavezno u zimskom periodu Partizan ne trenira na Banjici. I to je već postalo praktično i svake godine ista priča. I ove godine, naravno, da se to još produžilo još duže, i nije samo zimski period, nego sve do juna, pa je tek tamo sredinom juna otvoren zatvoreni bazen. Tako da to je ona neka problematika od koje zavisi praktično eventualni plan. Ja mislim da u okviru toga treba tražiti i eventualno odgovor na to pitanje da li postoji plan. Naravno, postoji plan, ali zavisi u kojim okolnostima. Plan je da se zadrže igrači koji pokazuju potencijal da postanu A reprezentativci, naravno da oni u nekom momentu kad dostignu neki kvalitet počinju da dobiju ponude drugih klubova, prvo iz zemlje pa posle iz inostranstva, i ako Partizan kao klub nije u mogućnosti da na neki način parira, nemoguće je pričati o tom nekom planu. Ali sigurno da je postoje deca u klubu na koji mi ozbiljno računamo, i jako mlada deca, da potpuno bez veze da pričamo sad i o godištu te dece, ali pokazuju određeni potencijal, i mislim da imamo dece u klubu dovoljno da možemo da se ovaj na pravi način njima posvetimo, jer Vaterpolo klub Partizan je, ja mislim, jedini u vaterpolu sportskom smislu samoodrživ klub, ja mislim, i na svetu. Jer ako uzmemo tako da gledamo, zato pričamo o tom planu, da je to sve onako nešto što ne može da se definiše jasno, ali ovo može. Mi kad bi imali sve naše igrače koji su ponikli Partizanu u ovom momentu u klubu da igraju za Partizan, mi bi sigurno bili ili prvaci Evrope ili u samom vrhu. To je sad pitanje, naravno. Mislim da ne postoji način da Partizan, kad bi mogao da zadrži svoje igrače, da ne bude u vrhu evropskog vaterpola. Znači, više je pitanje za upravu kluba, da li je moguće obezbediti uslove da Partizan zadrži svoje igrače kad oni dostignu neki nivo koji je onako visok u evropskom nivou vaterpola, i da onda u odnosu na to možemo da pravimo planove i neke strategije. E, izvini Marina, morat ću da napravim jedan prelaz, pošto da zaključimo priču o Partizanu na ovaj način, da pustimo video. Jedan, Vezano je za... Pozdrav za sve gledaoce sada već čuvenog podcasta Pod kapicom, i veliki pozdrav za sve vas u studiju. Pitanje za Miloša. Kada očekuje da će Partizan opet biti konkurentan za osvajanje Lige šampiona? Ovo pitam jer svima nam je jasno da treba nam jak Partizan zbog jake reprezentacije. Pozdrav. Nadam da može to da reši malo brže. Ako se vrati. Možemo da ubrzamo taj proces značaja. To je ovo što sam ja pričao. Ne, kad bi rekao neku cifru, odnosno neki broj godina na koji ja mislim, stvarno
rizikovao bih da lupim, a ne bih da lupam, a s druge strane kažem, znam da imamo taj blok dece u ta neka 3-4 godišta, to su momci sada od 12, 13, 14, 15, 16 godina, i da kažemo da su tu i dalje ta godišta brojna godišta, da smo imali dosta kvalitetnih klinaca i da ih i dalje imamo i da može da se selektuje dovoljno dobrih igrača. Oni su sad trenutno jako mladi i naravno poenta je pripremiti sve da on, njihov ulazak u prvi tim bude adekvatan tom nekom očekivanjem, u stvari, da budu na pravi način dočekani u prvom timu. Kažem, veliki je problem to što klinci odu, ovi drugi klinci koji ulaze u prvi tim, oni misle da je to tako normalno, otišao je ovo 19, ja imam 18, znači ja sam sledeći koji ulaze u prvi tim, nema tu borbe za mesto u ekipi, nema tu tog čuvenog, ajde da kažemo, konkurencije koju je u Partizanu uvek davala najbolje rezultate. E sad moram da ti pitam kako gledaš na aktuelni trenutak u srpskom klubskom vaterpolu. Imamo 4 ekipe koje su se izdvojile i čini se će borba biti baš interesantna. Biće borba interesantna, ja gledam to malo drugačije. Ima 4 ekipe koje su izdvojile, ako gledam u odnosu na nas koji se nismo izdvojili s njima, ali isto tako ima i među te 4 ekipe postoje određene razlike. Po meni su apsolutno favoriti za finale Novi Beograd i Radnički. Šabac je odmah iza njih zajedno sa Zvezdom, tako ja to vidim. Možda i Šabac, ajde da kažem, blagu prednost u odnosu na Zvezdu, ali to su stvarno nijanse, tako da to je više za kladionicu nego za neku sad stručnu analizu. Što se tiče trenutka u odnosu na prethodno vreme i period, mislim da je bolji moment ovaj, kažem, to je sticaj okolnosti i korona i ti igrači naši u inostranim klubovima gde su jednostavno pale cene, smanjio se broj klubova koji žele da ulaže, odnosno da rizikuje. Ja mislim da nije problem da oni ne žele da ulažu, nego rizikuju da im neko ukine ta neka sledovanja i da onda ostanu dužni, a to već u Evropi se i ne dešava tako često kao što se dešavalo nekad ranije, to klubovi na sreću više ne rade. Tako da se tu otvorio prostor za naše klubove da vrate neke reprezentativce, neke povremene reprezentativce, neke potencijalne reprezentativce, i stvorio se taj, eto da kažemo, broj 4 kluba koje su visoko kvaliteta, ne mogu kažem najviše kvaliteta, ali visoko kvaliteta, i uživanje je kad ima u svakom kolu bar po jedna utakmica, pogledati to na neki način na koji se ranije gledao vaterpolo i tako dalje. Tako da jako je dobro to što smo mi eto spremni dočekali taj moment da ti igrači koji ostanu slobodni imaju gde da dođu da igraju, a da ne bude to, evo sad sam završio ovde, sticamo golosti, nego jednostavno da su zadovoljni tu gde su. Miloše, ko te zarazio poznaciju na ovde tenerskim poslom? U kom momentu si poželao da se oprobaš u ovoj ulozi? Pa nije baš to neki moment i trenutak ili nešto tako slično što bih izdvojio. Mislim da sam kroz celu karijeru, ajde neku sad to drugačije to definiša, ali ja sam razmišljao mnogo više od onoga što je bio moj posao, pa mi je to nekad bio onako, ajde kažemo, i problem, da sam često i od saigrača i od trenera čuo, ajde, dosta najviše filozofiraš, nego misli o svom poslu i radi svoje, pusti druge da rade svoje, ali nekako nisam ih nikad poslušao. Tako da sam uvek nekako se trudio da sagledam širu sliku, i onda sam u nekom momentu shvatio da je to šira slika, sport kojim se bavim, sport koji volim, mislim da je to jedini pravi poziv za tako nešto. Postojala je neka druga tendencija, ajde da kažem da možda razmislim o nekom drugom zanimanju unutar sporta, međutim to mi je nekako sve bilo više sa strane nego u srcu događaja. Ovako kao trener mislim da sam konstantno unutra. I nekako mi je prelaz sa igračke karijere na trenersku bio najprirodniji. Ni u jednom momentu mi nije zafalilo, ajde da kažem, žara, angažmana svakodnevnog, a bilo koji drugi posao u samom sportu je velika promena u odnosu na igračku karijeru. Tako da ovo mi je nekako potpuno leglo. Dao sam ja sebi odstupnicu od jedno godinu dana dok sam još igrao, sam radio sa kadetima, to je 14-15 godina, ujutru trenirao, uveče radio sa njima, da vidim da li je to što sam ja zamislio stvarno mene ispunjava, ali posle mesec dana sam shvatio da me to ispunjava i da je to da sam donao pravu odluku.
E sad mislim da ste malo požurili, mene više zanima kako si se uopšte zarazio vaterpolom, jer čula sam da nisi od samog starta bio zaljubljen u ovaj sport, nego da su roditelji zaslužni za to što si počeo da treniraš uz brata Mihajla. Pa da, ali ne na taj način da treniram ozbiljno, profesionalno sa nekim očekivanjima, nego više da to bude jedna svakodnevica, odlazak na trening, da bude nešto što se podrazumeva. Nisam se zarazio odmah, nemam pojma ni kako bi to definisao, ni moment kad se to, eto, da kažem, promenilo. U stvari, ja jesam voleo sve što je vezano za sport, ali volim fudbal, tako mislim, pričam kao klinac, volim fudbal jedno mesec dana, ali ga onda jedno mesec dana stvarno ne volim, i onda volim košarku, pa onda posle toga i zaboravim, pa se uhvatim nekog drugog sporta, i tako sam sve sportove, pričam o gledanju sporta i, da kažem, o nekoj fascinaciji. Onako, kroz to odrastanje, na taj način, brat Mihajlo krenuo na, u stvari, školu plivanja na 11. aprilu, mislim da je to škola plivanja, da to čak nije ni bila škola vaterpola, i došli smo do toga da ja, naravno, kao mlađi, a mala je razlika, tu je godinu dana razlika između nas, stvari nisam hteo da ostanem kući kad odim da bazim, što ne idem ja, tako. Mislim, tako su mi rekli roditelji da je bilo, i da je bilo, ajde i ti, ali mali si još za bilo koju grupu, ne možeš da pratiš trening, međutim, trener je prihvatio da dođem ja na bazen, i onda sam tako ja plivo levo desno dok oni plivaju šta imaju na treningu. Ja sam tu bio u bazenu praktično levo smetalo i verujem da sam im smetao puno, ali su me trpeli, i onda kad je došlo moje vreme da ja krenem u školu plivanja, onda sam krenuo, i to mi u tom momentu bilo stvarno jako, jako dosadno. Ja to nisam uopšte doživljavao kao nešto što je meni zabavno, nego idem da plivam. Mislim, to mi nije bilo interesantno, međutim, kako je se prvi put pojavila lopta, ja sam suštinski zavoleo vaterpolo. Ali onda dolazimo do onog drugog dela, da je u stvari voleo sam ga mesec dana, pa ga onda mesec dana jako ne volim, i to je tako trajalo jako dugo. I onda u nekom momentu, ajde da kažem, sam shvatio da je to ozbiljnije. Onda sam se ja ozbiljio na pravi način, tu sam već bio stariji, zreli, pa sam mogao i da donosim neke svoje odluke. I na kraju sam se uzbiljio maksimalno, ali to je bio jedan duži proces, da kažem, sporog od rastanja. Ali interesantno, to je 11. april, ti mnogi ste tamo počeli, i kumu ostalom, isto krenuo sa plivanjem, pa tek kasnije se prebacio na vaterpolo. Ne znam da li on je 11. april, ili možda on, on nije mogao da zakrči 11. april, aha, on je mlađi, jer mi smo otišli, u stvari, mi smo živjeli u Zemunu, 11. april je bio tu praktično, aha, jako blizu, samo od autoputa, i tu smo, ali mi smo praktično sa 11. aprila otišli na Banjicu zato što je 11. april prestao da radi. To je bio razlog. Ali smo se mi već tad uhvatili lopte, ja mislim, i vaterpola, već smo tad hteli da, da igramo vaterpolo, i brat i ja, tako da je onda logično bilo Partizan, jer je, i stvarno, mislim da se toga i sećam, ako je to nije prvi, onda je među prvim trenzima odlazak na Banjicu, i mene je bilo, pa ovo je nešto potpuno drugačije, ovo nije to, to je bilo jako puno dece, jako puno trenera, lopta u velikom terenu, lopta iza gola, klinci u malom bazenu, sve je tako delovalo haotično, jer ih jako puno ljudi na bazenu, ali naravno da je to u nekom savršenom redu funkcionisalo, i to je potpuno neka druga dimenzija, i to mi je možda jedna od prvih fascinacija vaterpola, da kažem, osim to kad se pojavila lopta, to je druga fascinacija, je odlazak u Partizan. E sad, kako je svoje perspektive bilo uskladiti obaveze u školi, u klubu, a naravno pronaći vremena iz izlaske, za druženje? Pa usklađio sam, kako sam stigao. Šalim se, ja sam, što se tiče škole, to nije bio problem, pogotovo naravno osnovna škola, tu nema problema. Bio sam odličan đak, isto kao i plivanje, naravno da niko ne voli da uči, svako voli da dobije peticu, ali niko ne voli da uči. Svako voli da igra vaterpolo, niko ne voli da pliva, to je normalno. Ali do srednje škole ja sam druga ili treća generacija koja je već bila postojala ova sportska gimnazija. I onda smo mi bili onako dosta, za razliku od prethodnih generacija, povlašćeni u tom smislu da smo nekako institucionalizovani, da možemo da propuštamo neke te jutarnje časove, odnosno nismo ih propuštali, nego jednostavno škola počinjala kasnije. Tako da je to bilo usklađeno.
I to je taj neki period kad sam ja suštinski shvatio. S jedne strane možda je to bila i pogrešna odluka Sportska gimnazija, ali to je neka druga tema, ali zato što je bilo na začetku, još to nije bilo na nivou na kom je trebalo da bude, siguran sam. Posle toga sam već želeo da pređem na vanredno školovanje, tu mi roditelji to nisu dozvolili i to je dobro. Mislim da bi samo sebi otežao stvar, a ne olakšao, i tako da u tom periodu stvarno nisam imao problema da uskladim, ali naravno trpela već tu škola jer sam se odlučio za vaterpolo kao prioritet. Ne da je trpela u smislu da sam ja sad jako slabe ocene imao, ja sam upisao pravni fakultet i ispunio taj neki svoj minimum da mogu sebi da ostavim otvorena vrata i na jednu i na drugu stranu, ali već vrlo brzo po upisivanju fakulteta sam bio svestan da teško će to ići, pogotovo pravni fakultet, pogotovo te obaveze, da kažemo, potrebno vreme da se uči i da se studira na pravi način, i jednostavno samo se okrenuo vaterpolu. Pravni fakultet nažalost nikad nisam završio, tako da... Ali ako se ne varam, završio si management u sportu, ili tako? Jes, management u sportu, to što je opet nama mnogo prijemčivije. Mnogo nam je, ajde da kažemo, i izlaze u susret profesori, mi nismo bili prisutni na predavanjima, ili ako jesmo, to je bilo jako retko. Sve što smo hteli i želeli, mogli smo da saznamo nekim konsultacijama, dolazili smo u nekim, nije tad još bila Bolonja, i pa smo mogli da dolazimo sa nekim drugim grupama da slušamo, i termini ispita, sve je bilo podređeno sportu, tako da s te strane to je jednostavno išlo, ajde da kažem, zavisilo isključivo od mene. Sad, da li ćeš da učiš, nećeš da učiš, na tebi je, tako da. Miloše, kako se definisala ta... Gledamo, ajde, možeš da nam pojasniš, te nam pojasniš ovu sliku konkretno. Ovo je slika, ne znam koliko godina imamo, vidim da smo mali, to jest ja nisam toliko mali, drugi su mali. Ali smo mladi, 14-15 godina, ja bih rekao. A to je šta? To je ekipa Partizana 81. i 82. godište. Ali možda da nam izdvojiš neki... Trener je tamo, ne znam kako na ovoj slici seče na pola, trener je Krcko Marić i trener je Nebojša Mitrić, sadašnji koordinator za rad sa mlađim selekcijama u Partizanu. Ima tu, sad ne znam da li prepoznajete, Vanju Živka, teško. Teško sad, da. Vanja je u plavoj jakni. Čekaj, mora stajem na očare, ne vredi. Vanja u plavoj jakni, da. Vanja u plavoj jakni. Žileta ne mogu da prepoznam, morate. Žile je skroz do trenera dole Čuči. Čuči, da. Da, to je Žile. Ima tu, ko nam je još tu? Mislim, od poznatih ja znam sve. Da, logično. Ne, nego pokušam, da, ima trenera, ima Dejan Milaković je trener. Aha. On je tu, ima... Marko Mićić ima karijeru posle seniorsku, Ivan Vuksanović i dalje igra, to je momak ispod Vanje, ispred Pehara, on igra u Italiji. Mislim da ima još neko. Ali, da, Kozomara, trener iz Kragujevca. Da, ta da. Generacija, on je, mislim, trener iz Kragujevca. Trener u Kragujevcu. U Kragujevcu, da. Ali momak iz Partizana, tako da. Ima još tu momaka, ali kažem koga bi mogli da znaju ljudi. Iz vaterpola sigurno znaju. Da, sjajno. Lepa slika. Pričali smo o toj centarskoj poziciji. Kako se ona definisala? Je se definisala fizičkim predispozicijama, i ko je odlučio da Miloš Korolija bude centar? Treneri u više navrata. Bio sam pa nisam. Mislim da su se dvoumili su se da li mogu da budem i nešto drugo. Mislim da se nisu dvoumili da li da budem centar, nego da li da budem i nešto drugo osim toga. I pogotovo ta blizina, naravno fizička predispozicija, ajde da kažemo visina, taj neki potencijal za fizički razvoj, mislim u gabaritu. I to sve je uticalo na trenere, i naravno i dan danas utiče, jer to je ta specifična pozicija koja osim u retkim slučajima zahteva stvarno i veliku snagu i izdržljivost, ali i neke druge kvalitete koji se vremenom uočavaju. Brat je stariji godinu dana od mene, isto trenira, isto pokazuje određeni potencijal, isto nije baš mrvica, i
onda je bilo ko je centar, ko je, jer opet iz druge strane, da baš nas dvojica budemo bojica centri, tako dva spojena godišta, mi to zovemo spojena godišta, da imaju tu jedan drugom da budu konkurencija, nije to čak ni prirodno. Tako da sam ja bio centar, pa sam bio bek, pa centar, pa bek, i negde sa 16 godina Nena Manojlović je prelomio definitivno, po meni sa sadašnjom pameću i iskustvom, ispravno prelomio da sam ja centar, a da je brat bek, mada je njemu to nikad više, to je deficitarna pozicija, on je do kraja karijere povremeno igrao centra po potrebi. Tako da je to neka vrsta kvaliteta, u stvari treba obojica budemo zahvalni za to što smo jedno i drugo igrali, jer nam otvaralo i neke druge mogućnosti u igri koje možda neki centri nemaju. Pa se začude nekad ljudi koji me nisu dobro poznavali, tako dalje, znaju me kao centra, nekad su se čudili nekim, ajde da kažemo, solidnoj tehnici ili nekim mogućnostima, a u stvari to je zato što sam igrao i beka i vanjske pozicije kao mlađi. E sad baš kad to spominješ, u kojoj meri se razlikuju treninzi centara u odnosno recimo bekovi i šta ti to posebno radi da bi bio uspešan na svojoj poziciji? U mlađim uzrastima se ne razlikuju. U mlađim uzrastima gro treninga se provede, da kažemo, to je nekoj osnovnoj obuci koja suštinski ne razlikuje poziciju. Tek kasnije, kod neke kasnije specijalizacije baš za tu poziciju, počinju treneri da koriste neke konkretne vežbe za centre. Pa su to neki položaj tela u vodi koji su jednostavno drugačiji. Mi dosta, i vaterpolo se tad menja, da, to je isto bitna stavka. Vaterpolo je pre, dok sam ja bio klinac i pre toga, bio je drugačiji mnogo. To je baš bio neki moment kad je vaterpolo postao više rvački sport nego što je bio do tada. I tad treneri, do tad su, ja mislim, treneri mogli jasno da pogledaju jednu utakmicu, dve, tri utakmice, da naprave analizu i da vide koliko centar provede u nekim horizontalnim, koliko vertikalnim nekim kretnjama i položajima, a onda se to jedan put pretvorilo u neki, ne znam ni kako da nazovem, cage rage u vodi, i sad više ni treneri ne znaju šta centar, šta bek, tako dalje. Mislim da je to baš u tom nekom periodu kad sam ja počinio svoju seniorsku karijeru. Tako da ti treninzi su se kasnije modifikovali i sad i dan danas to nije jasno definisano, ali po meni je centar sigurno prvi posle golmana koji mora da krene u neku raniju specijalizaciju, jer je posebna je pozicija i zahteva drugačiju tehniku, drugačiji osjećaj, drugačiji položaj, dosta je glava pod vodom, a nije da možeš sada da radiš jednostavno bez gledanja, naravno da u nekom momentu moraš da nađeš način da izroniš barem toliko da vidiš ko ti je dodao loptu, ako ne vidiš kad ti je dodao, bar da vidiš odakle dolazi. Tako da ima tu jako puno detalja, da ne ulazim u te detalje, ali u tom najmlađim uzrastima to se ne razlikuje uopšte, to se razlikuje stvarno kasnije, i to kasnije kad jednostavno postaju treninzi drugačiji, malo više čak i tegova nego spoljni igrači, opet zavisi od toga koji tip spoljnog igrača, ali da kažem, to je isto jedna duga priča, da ne ulazim u te detalje. E, ali samo da znaš, jednom priliku ćemo da sedimo opet ovako da se okupimo i da pričaš o tim detaljima, pošto ljudi generalno to zanima, da znaš, pa, ali za neku priliku ćemo izdvojiti da pričamo o tim momentima, jer zaista ima mnogo pitanja vezanih za tu temu. Rekao sam da ćemo praviti te neke, da kažem, ajde, specijalizovane podcaste koji će se malo baviti, pogotovo ti sad baviš trenerskim poslom, pa da više pojasniš šta je obaveza bekova. Može i debata da bude. Može i debata. E sad, kaži mi, taj prvi mandat u Partizanu, bilo je trofeje oba mandata tvoje u Partizanu, pričao si nam ko je izašao iz te generacije. U oba tri, misliš? U oba tri mandata, zaboravio se taj treći, tako je. Kako sećaš te debitanske utakmice za prvi tim? Debitansku, sećam se i sećam se ekipe, ne mogu se setim tačno koja je godina, mislim da je sezona 96-97, ali ne mogu se setim tačno koja je dalje, 6. ili 7. godina. Sećam se, ono što sam u stvari siguran, je da smo debitovali zajedno Vlada Latković i ja iz generacije, da je bila neka od onih utakmica koje se sigurno dobijaju napred, dobijeni stvarno rezultat bio nešto jako visok, to je bilo protiv Paraćina. Cement Paraćin je bio protivnik, oni su bili
prva liga u nekom momentu. Mi smo dobili šansu da li neko bio povređen ili to bilo planski da mi debitujemo u tom nekom uzrastu 15-16 godina, mislim pre će biti ovo drugo, da je neko više odmarao nego što smo mi menjali nekog povređenog. Sećam se da je Dejan bio kapitan, Dejan Savić, sećam se da je prišao pred utakmicu da mi je nešto pričao da ga ništa nisam razumeo i sećam se da sam dao gol, pobedili smo baš dosta, nije to bila neka utakmica takmičarska i da mi on dodao loptu, bili smo nešto sami ispred gola nas dvojice ili 2-1, on mi je dodao loptu i da sam dao gol, na Tašu je bila utakmica Cement Paraćin, ali su bili domaćini na Taš Majdan. I znači, to mi je debitantska utakmica. Naravno, od tada dok ja nisam postao standardni prvotimac je prošlo vremena, ali ne puno, recimo dve godine. Za dve godine posle toga sam postao prvotimac. Evo, u tom nekom periodu koji ti je trofej bio najdraži? Pa prvi taj seniorski sa Partizanom. Prvi seniorski sa Partizanom osvojili smo. To je Partizanova posljednja titula u Srbiji, Crnogorskoj, to je Srbija još uvijek Jugoslavija bila. Mislim da je to odmah posle Bečeja. Mislim da je to prva sezona, pošto je Bečej, još je postojao Bečej, ali u onim nekim problemima svojim ne mogu sad tačno da setim kako je to išlo, ali znam da nisu bili ni blizu one ekipe koja godina dana pre toga osvojila kup šampiona. Isto smo mi tad igrali finale, kad su oni bili prvaci, mi smo igrali s njima finale i znam da to bilo isto finale koje se igra, ali se ne pobeđuje sigurno. I onda godinu dana kasnije smo mi ostali kao neki blagi favoriti uz Jadran, Zvezdu, Primorac, ko se bori za titulu. I bila onako jedna stvarno specifična utakmica, sećam se, smo pobedili Jadran na Banjici 7-0 i zato mi je to pogotovo još onako drago. To je bila prva utakmica, titulu smo osvojili u Herceg-Novom, tom pobedom u drugoj utakmici finala, ali sigurno najdraža jer je prva seniorska i nekako potpuno druga dimenzija u odnosu na ove juniorske trofeje kojih je bilo stvarno puno u Partizanu uvek, ali nekako potpuno druga dimenzija. E, sad sledi prvi odlazak u inostranstvo, ideš u Seged, imao si dve vrlo uspešne godine, između ostalog osvojio si prvi međunarodni trofej Kuplen. Jest, to je posle Final Foura u Milanu, bili smo tamo treći. Bilo je jasno da su Partizanu dešavaju pozitivne stvari, bilo je sve to na neki način jasno, međutim meni je bila ta ponuda od Segedina, ja mislim da je jednu godinu i po dana ona stajala tako u kontinuitetu i jednostavno bilo je stvarno finansijski u tom momentu jako primamljiva. I ja sam u tom momentu prvo se nečko razmišljao, Segedin nije bio toliko dobar klub u tom momentu i nije me to privlačilo. Međutim, posle tog Final Foura ja praktično sam obavio razgovor s upravom, video da te ponude finansijske nisu ni blizu ukoliko bih ostao u Partizanu i shvatio sam da je to posle godinu i po dana sam shvatio da u stvari možda takve prilike, da kažemo, u profesionalnoj karijeri neće uvek tako da stoji da čekaju. I onda sam se odlučio za odlazak tamo i u tom momentu, prvom kad sam otišao, stvarno nisam znao da nije tad bilo Srba u Mađarskoj ligi. Aha. Ja sam znao mađarske igrače i igrali smo mi te evropske utakmice protiv njih i te juniorske, do tad sam već bio i reprezentativac, pa sam to sve već i imao iskustva, ali nije bilo stranaca u Mađarskoj ligi. Iako ih je bilo, nisu bili visokog kvaliteta. I u tom momentu kad sam došao, prvo mi je bilo malo šok, s obzirom da su to Mađari, da sam očekivao stvarno nešto na mnogo višem nivou, ali sam se posle navikao i shvatio sam u stvari odakle oni crpe snagu, da to nije ono što sam ja mislio, nego nešto sasvim drugo, ali to je vremenom se iskristalisalo i posle mi je bilo jako lepo tamo i na kraju i uspešno, polovično uspešno, zato što mislim da smo te druge sezone mogli sigurno više u ligi nego što smo napravili, ali to je neki sticaj okolnosti, ali smo bar eto taj Len Kup osvojili, koji jeste onako i tad mi je bilo jako lepo i drago što smo to osvojili, nije nas niko ni vidio, mislim da smo se nekako
iza ćoška pojavili i osvojili taj trofej te godine. Sam Miloš, mogu bi malo da nas podsjetiš na tu ekipu i ono što mene uvek zanima, kako izgleda život tamo, kako izgleda život na Tisi, šta ti je ostalo upečatljivo? Ostalo mi je upečatljivo da za sat i 15 mogu da stignem u Beograd svaku subotu posle utakmice i gde god da je društvo, da je to mene samo da se dovezem. Nisam, pogotovo prve godine, nisam nešto previše, da kažem, grad kao grad upoznao i nema tu mnogo šta se upozna. Mali je to grad u odnosu na Beograd i taj način života tamo je takav da jednostavno u tom momentu meni nije bio pretarano interesantan. Sigurno da uvek bih rađe došao u Beograd kad bih imao razmišljanje da li da idem u Beograd večeras posle utakmice ili ne, se završavalo rok od 5 sekundi. Osim kad bi baš bio umoran i recimo odlučio da ipak ostanem. Druge godine sam već shvatio da to nema smisla, da je nemoguće voziti se svaki vikend toliko tamo nazad, ne nemoguće nego bespotrebno, i onda sam malo više živeo tamo sa ljudima koji su već u tom gradu bili. Proveli smo dosta vremena družeći se sa drugim sportistima, pogotovo sa rukometašima. Pik Seged je tada imao recimo 7-8 igrača iz Srbije i Crne Gore, Slovenije i tako dalje, pa smo se družili, ne sad da sam ja nešto bio s njima u njihovom tom krugu ljudi sve prisutan, ali povremeno to viđanje i druženje i familijarno, ja i ovako, mislim da nam je to, onda sam shvatio da može i tako tamo da se bude, da ne mora baš svaki vikend u Beogradu. E, onda je došao Beograd. Došao ipak Beograd. 2009. godine povratak u Partizan i ne znam kako ti gledaš na to, možda i tvoj najbolji potez kada pričamo o klubskoj karijeri vezano za taj zaista sjajan period u Partizanu. Pa jeste, kažem, već je tad bilo jasno kad sam odlazio. Ja sam potpisao na 3 godine, ja sam praktično tamo i raskidao ugovor da bi se vratio u Partizan, tako da sam znao da treba da se vratim. Partizan u tom momentu, 2007. smo otišli na prvi Final Four, jako mlada ekipa, jako smo dobro igrali. Ta sezona u Partizanu 2007. je posebno interesantna. Ja volim da je naglasim, pogotovo zbog dolaska Andrije Pralinovića, koji je tada 2007. došao u Partizan, koji mislim da je jako uticao puno što na momke koji su njegovi vršnjaci, s kojima on i dan danas igra u reprezentaciji, i što na nas, starije, nije nas bilo puno tu starijih u toj ekipi, ali uticao je, doneo nešto novo u tu ekipu i to se stvarno odmah odrazilo na rezultate. I 2 godine se Partizan praktično pojačavao, zadržavao istu ekipu, koji su sve momci koji su bili jako mladi, pa svake godine stariji, znači samim tim i za godinu dana iskusniji i bolji, ali se namestilo tako da nisu otišli na Final Four ni 2008. ni 2009. I tad 2009. U tom momentu kad me je zvao Igor je postao trener, pitao da li bi se vratio, mislim da isto tako nisam razmišljao, jer je Partizan bio u tom momentu stvarno u uzlaznoj liniji. A sad, izvini. Ne, to je u principu, ajde da kažem, ukratko rezime kako je do toga došlo, ali nema tu mnogo šta da se priča, osim da je to meni nekako uvek prirodno. Ako je klub tvoj matični na nekom visokom nivou i ne razilaze se tvoje lične ambicije sa ambicijama kluba, mislim da svaki igrač to treba da uradi u takvoj situaciji. Za 3 godine za redom ste osvajali duplu krunu u Srbiji. Negde se ti godine kalila ono što danas zovemo najtrofejnijom generacijom kada je reprezentacija u pitanju? Pa da, mislim sad, kad bi ja pričao malo o reprezentaciji, to bi ja kako zloupotrebio nešto što ja znam lično, a ne direktno, nego indirektno. Tako da ne bi pričao o tome, sigurno da se to odrazilo na njihove rezultate u reprezentaciji, ali ja znam kako se pravila ta ekipa u Partizanu i to je taj jedan moment, u stvari, koji je mnogo ranije pre toga, kad je opet nekim sticajem okolnosti tu neka generacija Partizana, ova koja je sad malo pre bila na slici, svako na svoju stranu otišao. Tu je usledila ta smena generacije da su ušli momci od 16-17 godina. Filipuć imao 16, ja mislim, tada. Da još ne nabarim, sad Mića Aleksić, znači, imao isto 17. Bilo je tu još igrača, nego kažem da ne idem redom i da ne nabarim.
oni su tada počeli da igraju, to je 2003. četvrta, a 2007. nam je taj prvi Final Four. I to je stvarno jedan bio dugotrajan proces gde se čekao moment i prilika, ali tako da se, i onda se dolazila ta pojačanja u vidu starih igrača i jako uticala na razvoj, naše ekipe, pa se vraća u povremeno prvom navratu Jugoslavi, Denis, pa posle Adača godinu dana, pa kažemo onda je došao Andrija i to je sve išlo tom nekom uzlaznom linijom sve do te 2009. je praktično bila uzlazna linija, tu se već u tom momentu i Vujas vratio, to je, da, vratio drugi put, došao u klub i Živko je bio u klubu i tako da je to stvarno bilo na neki način gro reprezentacije bio tu, plus ti neki, da kažem, stari igrači koji su tu mogli da doprinesu, ne samo svojim velikim kvalitetom, nego i u razvoju tih igrača koji su kasnije, to ispostavit će se, postali najtrofejnija generacija naša reprezentativna u istoriji. I mislim da je to nešto povezani su ti procesi, razvoj tog Partizana sa razvojem reprezentacije, samo što je tu razmak od jedno 4-5 godina, jer je tako prirodno i logično. Miloš, vrh piramide je bio osvajanje Kupa šampiona u tom čuvenom meču sa Prorekom, gde ste kao, pa neću reći outsideri, ali kao ekipa koju nisu davane velike šanse, nadmoćno savladali Proreku u finalu. Baš onako ubedljivo. Pa ubedljivo. Mislim da je ubedljivo. Nije sad ta utakmica kao utakmica sama sporna. Mislim da to i sad kad čovjek pogleda snimak, mislim da će da vidi isto što je video onaj koji je gledao utakmicu tada. Video jednu ekipu koja stvarno igra jako dobro i da je pitanje momenta kad će prelomiti ovu drugu. Tako je tekla utakmica, tako je izgledala. A to sad onako kad se izgovori deluje malo arogantno, jer pričamo o Reku koji je u tom momentu imao na svakoj poziciji po dva najbolje igrača na svetu da budu sigurni da su najjači. I to tako je stvarno tad izgledalo. I to je, mislim, kruna tog velikog grada koji je bio u celom tom periodu i našeg rada u tih dve sezone sa Igorom, od kako Igor došao, kad se ipak tu mnogo toga i promenilo, a velike su njegove zasluge za tu promenu i naravno za, da kažemo, finalni razvoj te ekipe iz odlične u šampionsku ekipu. Ja sam, mnogi misle i mnogi su nam rekli da si ti bio najbolji igrač na finalnom turniru, iako je nagrada otišla u ruke Tomaša Kašaša. Da li se slažeš da je to bio tvoj najbolji turnir? Pa moj sigurno, da. Sada slažem se, ja bih najbolji igrač finalnog turnira. Drugi su rekli, to je mnogo, da, mnogo to, lepše. Ali, hvala im. Bilo je momenta kad sam stvarno pogotovo u toku te sezone kad stvarno nije izgledalo dobro. Prethodna sezona nam je bila jednostavno kao lagana šetnja, sve smo pobeđivali prelako, svi smo igrali dobro, sve do tog polufinala sa Rekom, gde smo opet odigrali dobro jedno dve i po četvrtine i onda se nešto desilo i nekako smo izgubili na produžetke, ali stvarno ta prethodna sezona je bila, mi smo se začuđeno otišli iz Napulja kući, kako smo mi sad izgubili, nismo prvaci Evrope, kad smo mi bili 100% sigurni da ćemo biti. I onda do godine to nije ništa izgledalo tako, nego potpuno drugačije, bilo mnogo mučenja u toku godine, ali u stvari to se posle ispostavilo kao pravi put, jer mislim da smo bili stvarno najbolji u ono, ne fraza, ne floskula, nego stvarno najbolji u tom momentu kad je baš trebalo da budemo najbolji. I tako da smo svi odigrali dobro tu utakmicu koja je suštinski obeležila i ove mnogo bogatije od moje karijere, pričamo o ovim reprezentativcima koji su posle osvojili sve, i njihove karijere je ta pobeda dosta obeležila, naravno moju pogotovo. Nažalost, sve lepe priče se završavaju, pa se ta priča završila, Partizan je počeo polako da taj igrački kadar da se rasipa, da odlazite iz kluba. Ti si krenuo opet u Mađarsku, ovog puta u Debrecin, pa krenuo pa se vratio, da. Pa kako je to izgledalo? Pa isti je trener bio, mislim, čuveni to mađarski reprezentativac, kasnije dobar trener Đenđeš, i on me opet zvao, kao što me zvao i Segedin, zvao me u Debrecin. Tamo su već bili
Bane Mitrović i Saša Mišić, crnogorski centar, i oni su mi sad rekli da je to klub koji je u razvoju i sve ostalo što ide, ali da se svake godine diže i da je to sad došlo do tog nekog nivoa gde može se napravi jedna ozbiljna ekipa. I stvarno se napravila ozbiljna ekipa. Mislim da smo u tom momentu bili jako interesantna ekipa, pričamo o evropskim okvirima, ne samo mađarskim. Međutim, desilo se naravno da je to u stvari želja, ambicije, i mogućnosti su se razišle negde tu do nove godine već. Ja mislim da je bilo jasno da oni finansijski to ne mogu da isprate, da su zagrizli više nego što mogu da progutaju, i da je to tako se pretvorilo u stvari u jednu agoniju gde ne može klub tako to je jedno je kad klub funkcioniše godinama pa dođe do nekog problema pa da kažemo ajde da vidimo gde je problem i da li ima smisla, ali jedno je kad je klub na samom početku i već to krene u tako nekom negativnom smeru. Ja sam iskreno i otvoreno pitao da mi kažu u klubu da li je sve u redu ili nije, ako nije da ne pravimo nikakav problem, da ja stvarno ne želim da ostanem tu i da razmišljam da li će to biti kako treba ili ne. Na kraju su otvoreno priznali nas, mislim, Đorđeti i ja, da smo otišli, pa se Đorđeti valjda vratio da igra ponovo, to već posle nisam ni pratio, a da su drugima smanjili ugovore nešto na pola, pa su tako izgurali sezonu, ali ja jednostavno stvarno nisam mogao u tom momentu to sebi da uradim, tako su se odlučili za neku lakšu varijantu, ali opet s druge strane finansijski isplativiju i da tako sam tu sezonu pregurao. Jedna onako je dosta neuspešna priča, s obzirom da smo mi već došli do ispali smo polufinale kupa, da sad ne vređam Solnoka, mislim da su nas tu pokrile sudije, jedva od njih, i došli smo do polufinala Lena koje je trebalo tek da igramo sa Radničkim, to je bio januar. Nismo igrali u punom sastavu, oni su odigrali tu utakmicu u tom sastavu i Radnički je pobedio to. Radnički, pričamo ono kad je prve godine, kad je bio stvarno Dream Team, teško bi mi prošli Radnički, ali mislim da smo mogli da damo onako dobre utakmice. Ja sad ne znam da li da te uopšte pitam za anegdote iz ovog dela Mađarske, s obzirom da si se kratko i zadržao, ili da bolje nam uporediš srpsku i mađarsku školu. Da, o čemu je razlika da osnovna zaista među srpski i mađarski? Ogromna je razlika uopšte u pristupu. Oni se stvarno imaju neki svoj specifičan stil treninga, kao što imaju stil igre. Mi smo se uvijek čudili odakle njima toliko energije i način na koji oni igraju utakmice, pogotovo utakmice koje su već dobijenije. Zašto oni i dalje to nešto šprintaju napad i daju golove i tako dalje, ali to je u stvari taj način njihovog treninga. Oni stvarno jako puno igraju na treninzima, pogotovo mlađe kategorije. Naravno, to se sve menja, kako se menja kod nas, menja se i kod njih. Nije to isto tad i sad, ali ja pričam o tom mojem prvom utisku kad sam otišao tamo. Oni trening bez lopte sa decom, mislim da se to ne desi nikada. Nama se dešavalo treninga bez lopte jako puno. Pa onda sutradan imaš trening i 3 sata se ne odvajaš od lopte. Ali to je, da kažem, kod nas se nešto radi dok se nešto ne usvoji definitivno. A kod njih se to sve onako nekako usput usvaja i ne bave se puno detaljima. Mislim da puštaju jako puno da talenat sam dođe do izražaja, i nije to pogrešno kad imaš bazu kao što imaju oni, i broj igrača registrovanih, broj juniora registrovanih, dece, polaznika registrovanih, to su neke brojke o kojima mi možemo da maštamo i sanjamo, i oni jednostavno puste da talenat ispliva sam i uvek po pravilu i isplivao, ali stvarno oni imaju u svakom manjem mestu imaju bazen zatvoren i imaju vaterpolo klub. Na kom je on nivou, to je pitanje, ali ga imaju. I kad imaš toliku bazu, mislim da je onda logično da se ti ni ne plašiš da će ti zafaliti kvalitetnih igrača za reprezentaciju ili za seniorske vrhunske klubove. Eto, opet iz Mađarske vraćamo u Srbiju, u Radnički iz Kragujevca. Kakve iskustva nosiš odande? Da li ti je možda palo najteže, ako se ne varam, tada su se ređale povrede? Definitivno mi je pala najteže ta godina u tom kontekstu. Prvo, zbog velikih očekivanja od te ekipe,
koje smo naravno i mi i obe ručke prihvatili kao stvarno odlična ekipa u tom momentu i zbog sticaja tih okolnosti ja suštinski sam se povredio vrlo brzo, ja mislim već pre nove godine sam imao ozbiljnu povredu ramena i da to je ona čuvena priča 7 od 10 hirurga će reći mora operacija, ali ova trojica su u pravu. I onda se ja nisam operisao i tako dalje, da li sam dobru odluku donao ili nisam, to je sad stvarno već, mislim, i nebitno, ali ovaj, u svakom slučaju jako dugo nisam trenirao. I teško mi je to palo, pogotovo posle te sezone, posle Debrecina, gde nismo ni tu godinu, praktično takmičarski sam se osjećao neispunjeno i taman kad sam se na neki način povratio na neki nivo na kom treba da budem, došla neka onako banalna povreda, slomio sam prst na treningu i to je bilo recimo dva dana pred početak play-off serije sa Zvezdom finalne. Znači, taman smo završili polufinalnu seriju, trenirali, spremali se za Zvezdu i na tim trenizima je uvek neka tenzija kakva treba da bude, da li, pošto treba uvek tražiti krivcu sebi, naravno, ovaj, da li ja nisam bio na dovoljnom nivou, ovaj, da li su mi misli bile negde drugde ili ne, ovaj, sad je isto takođe nebitno, ali u svakom slučaju ta neka povreda sprečila praktično celu finalnu seriju, sam gledao ovaj, sa tribina i to mi je onako. A bila baš dobra? Ta druga i nije bila baš dobra. Ona prva je bila da. Baš dobra, 3-2. Ta druga nije bila dobra jer ja sam bio povređen, ali ovaj, sigurno i još bitnije Zloković je bio povređen. Da. U oba centra. I to je bio veliki problem. I nismo ga nadomestili, taj problem, nedostatak, nismo uspeli da nadomestimo, bilo je tu razni, bilo je dobrih momenata, ali nedovoljno da se pobedi Zvezda koja je bila kompletna stvarno na svim pozicijama i već u tom momentu i iskusna i uigrana ekipa, ali tako da nije na kraju, nije se postojalo pitanje koje će osvojiti. Dobro, da u svakom slučaju... Nije bilo trofeja, ali si se otisnuo dalje. Nije bilo trofeja, bilo je to finale Lige šampiona, kažemo, da. To je velika žal i pored svega toga mislim da bismo tu godinu iščupali sa tim trofejom. Isto nam je jako teško pao taj poraz u finalu od Barcelonete, to su od onih utakmica kad veruješ da si bolji. Dobro je i počelo, ako se ja dobro sećam. Pa da, ali baš samo počelo, baš možda prva četvrtina. Ovaj, već druga je ukazivala na problem u napadu koji nismo mogli da rešimo. Barceloneta je igrala stvarno sjajno i mislim da je na kraju zasluženo i pobedila bez obzira na taj naš osjećaj da smo mi morali i da smo trebali, ali izgleda su trebali oni. Da. A Oradea? Oradea je bilo odlično iskustvo većim delom. Stvarno većim delom odlično iskustvo. Čudno, naravno, mi nismo navikli, mislim, u Rumuniji tu mi je bio tek šok, način treninga i tako dalje, to je trener koji je sada trener Oradea ponovo, jako puno treninga, monotonih, teških, napornih, iscrpljujućih i to traje tako zauvek i tamo misliš evo sad će utakmica i to će sve se promeni, to se nikad ne promeni i to uvek ostane tako. I ovaj, stvari da budem precizniji i iskreni, mislim da postoji ta jasna razlika šta nas razdvaja od Rumuna i od njihovog pristupa vaterpolu, bez podcjenjivanja stvarima odličnih igrača i tako dalje, i koji su igrali po inostranstvu, ali mislim da ovaj, mi to radimo mnogo bolje, što je naravno očigledno. Ja, Gojko nam je baš pričao da grad baš i voli svoj vaterpolo klub. Da. Ima, bude tu i publike i podrška grada je velika. Mislim da smo se mi tad, to se i vodi kao gradski klub, mislim da smo mi neko sportsko društvo, to ČSM na rumunskom, stvari CSM, Oradea, to je sportsko društvo, odbojka, košarka i tako dalje, ali u principu vole vaterpolo i vole sport. Imaju oni odnos prema sportu što se tiče toga ispravan i tako dalje. Ja samo pričam ovde o vaterpolu i o tom delu, ali ovaj, bilo je na kraju i uspešno, jer smo i osvojili titulu. Mislim da je to poslednja Oradejna titula. Nisam sad siguran, ali mislim da je to poslednja Oradejna titula, jer je posle toga Steaua još to što je preostalo preuzela sve pod svoje, pa su onda oni zaređali. Ali ovaj, u gradu kao gradu to je definitivno jedan od najboljih kluba. Kažem, nemaju oni veliki izbor.
nemaju veliki izbor, sem te muške košarke, odbojke, ja mislim i vaterpolo. Opet to, oni su blizu Mađarske nešto, ti si uvijek negde bio vezan malo za taj. To je 20 km od Debrecina. Pa da, pa da. To je tu. To je tu. Da, seća se da mi neka... Ne. Da, znam da je najteže, to nam je... Pa naučio, zato mu je kum naučio. Znaš da je pričao. Miće je pričao ovde nam i dobro, Žile je već. Ne, nije to ista kategorija. Nije, da. Nije to ista kategorija. Žile stvarno priča mađarski, Miće priča, ali to nije, Žile naučio jako brzo i jako, jako dobro. Ali su oni stvarno bili dugo tamo i tako da. Ja u tom prvom momentu, ja stvarno kad sam otišao u Segedin, ja sam bio u momentu što sam potpisao na 3 godine, kad ja ne želim da budem ovde sa 3 godine. Posle 2. godine sam shvatio da bi možda i to moglo, međutim, ja to desilo s to s Partizanom, tako da sve sam bio negde na pola, a jako je teško. I nije da ga ja nisam sad nešto razumeo i učio, ja sam malo učio i razumeo, ali to nije dovoljno da bi uopšte mogli da pričamo o tome da mi je nešto ostalo ili da bih ja mogao da pričam mađarski, daleko sam od toga. E, ali zato Aka Kjara, idemo sada u Italiju. Znaš koliko smo ovde slušali, Marina to pogotovo voli, da, da sluša ja te priče. Zadužena. Da, o životu u nekim gradima. Van granica Srbije. Tako je, a Napulj, u Napulju smo se naslušali. Napulj, specifično, da. Da, više priče smo se naslušali u Napulju. Interesantno koliko vas je igralo u Napulju. Pa, Napulj je vaterpolo grad. Jeste. I Canottieri je veliki klub. Da. Kažem, u tim okvirima, pa Silipo, naravno. Aqua Chiara manje, ali Aqua Chiara je u tih nekoliko godina pokazivala je, da kažem, tu neku tendenciju da će to sve da bude na višem nivou. Mislim da su na kraju oni to i shvatili da je to mnogo, mnogo skuplje nego što su oni hteli i da su od toga digli ruke, ali da, bila je isto interesantna ekipa, daleko je to bilo od nekog u kvalitetu, nije bilo uopšte toliko loše, sećam se, imali smo i dobre utakmice sa ovim velikim favoritima i Brešom i Rekom, nismo mi baš to nešto gubili previše. Bilo je tu italijanskih reprezentativaca, solidnih italijanskih igrača, bivših reprezentativaca, bivših igrača Posilipa koji su nekad, ajde kažem, imali neku veću ulogu u Posilipu i tako se sastavila jedna ekipa koja je suštinski na kraju odigrala praktično ono što i jeste neki naš nivo, to je neka sredina tabele odmah iza ovih najkvalitetnijih. A život tamo? A život, nema šta, ako ste slušali, čuli ste sve. Stvarno je lepo tamo, pogotovo meni sa mojim navikama, nekako to mi je baš prijelo i eto, tamo isto stvarno nikog nisam imao s kim sam se družio, već je postao taj jaz u godinama između mene i saigrača, nisam imao život sa nešto sad tu previše da se zbližavamo, s ovim drugim koji su mi bliži godinama nisam našao neku sad, da kažem, zajedničku temu. I dosta smo supruga i ja provodili vremena praktično sami, ali to je jedan od onih gradova u stvari gde stvarno nemaš uopšte osjećaj da si sami, da ti fali porodica, prijatelji i sve ostalo, jednostavno uvijek izađeš, prošetaš i lepo ti je, da li ćeš na kafu, da li ćeš na večeru, da li ćeš samo da hodaš, potpuno je sve jedno, uvijek je lepo. Je li ti žao što nisi ostao duže u Italiji? Žao mi što nisam otišao ranije. Tad mi nije bilo žao, nije mi se ostajalo duže, tad sam već imao godina kad nisam želeo da igram taj nivo vaterpola, ali mi je žao što nisam otišao ranije, možda taj Segedin kad je bio taj prvi odlazak i italijanska liga je bila jača i mogao sam da odem u neki loši klub možda koji bi me posle kasnije preporučuje da kažem igrama u tom nekom klubu za neki bolji, ali ja to tad na taj način nisam gledao i to mi je možda žao što nisam duže jer je ipak Italija vaterpolo zemlja i a ja sam igrao vaterpolo, provio sam Italiju samo godinu dana, a je, realno je to s razlogom kažu Dolce Vita, nije to bez razloga. Da. Turska 2016. 2018. Galatasaray, Turci generalno ulažu, dovode dobre strance. Ulagali su, da, dobro, ulagali su. Dovodili su kvalitetne strance, njihov neki reprezentativni vaterpolo, to je neki osrednji nivo, ali kako si ti doživio taj period u Istanbulu? Dobro, ja pogotovo za mene, to nije nešto sad, mislim, pošto mi je brat Turčin, to je pod jedan, pošto je on dugo u Galatasaraju i... mislim da ukupno 9 ili 10 godina igrao u Galatasaraju
i ovaj Duzo stvarno sad Bešale uzo pasoš i igrao je u Novom evropskom gradu, igrao za Turki i tako dalje, i onda ja nisam tamo odlazio kao sad idem neki Galatasaray, naši igrači svi koji su bili tamo i Crnogorci, tako da ovaj to je ovaj klub koji je stvarno ozbiljno radio godina sa našim trenerima, što za prvi tim, što za mlađe kategorije, oni su stvarno u jednom momentu imali jako kvalitetne igrače u podmatku i oni su praktično ubacivali te igrače pri prvom timu i kako su oni stasavali, tako su, tako je klub kao klub postao ozbiljni. A naravno da je nemoguće napraviti klub bez domaćih igrača, koja god da je zemlja u pitanju, jednostavno mora da postoji taj neki okosnica tima barem iz svojih redova. Tako da u tom momentu kad smo mi došli tamo, klub je krenuo u neki novi projekat, to ponovo Igor, Igor je trener. Ne, da, izvini, Igor mi je rekao da nije toliko zadovoljan jer se treniralo jednom dnevno i nisu pa, igrači. Pa, to je ono što, što sam teo da kažem. Znači, to je ipak za nas bilo ovaj promena, jer ako imaš neke ambicije, ti to onda dokazuješ i praktičnim radom i tako dalje. Međutim, kažem, Igor više zna o tome jer on više sa tim ljudima iz uprave probaju pričajući o tome. Tako, ja znam iz priče s njim, ali ne iz direktne priče sa ljudima iz uprave, ali jednostavno oni, oni su svesni da ne mogu da nateraju te momke da im to bude primarni ovaj, primar zadatak. A imali smo i nesreću da smo imali tri nekak talentovana igrača, Turska, koji imaju ambiciju u sportu, oni su sva trojica otišli u Ameriku da studiraju. Da su oni barem bili tu, pa da kažemo mi stranci, njih trojica, četvorica i još možda poneke, da kažemo stari turski igrač, to bi bila interesantna ekipa možda i za Evropu, da se na neki način, možda ne da pobedimo nekog od boljih ekipa, ali da se porovemo sa nekim koji je realno bolji. Međutim, ispostavilo sam kraju da je to išlo samo do tog nekog finala prvenstva u tim okvirima. Prve godine, moje prve godine smo osvojili titulu, druge nismo, ali smo oba puta igrali finala. Bile su čak i dobre utakmice, tamo je bila Enka sa Burićem, Kolombosom i tako kvalitetna ekipa, ruski golman i tako dalje, a ovamo smo bili mi. Sa Igorom bila su dobra finala, prve godine mi, druge godine oni, i bilo interesantno. I lep život, to. Okej, okej, sve u redu. Ništa. Ovaj, apropo ovog priča Napolju, stvarno jedan od lakših načina se proboli Napolje da se ode u Istanbul. To je. to manje to bilo moje sledeće pitanje, verujem da si Istanbul zavolao. Istanbul, kako ne. Ne mogu kažem više jer je drugačiji način života, ali ovaj, na lepom mestu je bazen i samim tim svi smo mi tražili stanove praktično da budemo tu jako blizu. Tako da smo živjeli u tom nekom lepom kraju Istanbula, gde se sve ovaj, suštinski nema nikakve zamerke, život tamo je stvarno, stvarno lep. Nema, da ne dužim tu priču. Dobro. Miloše, počeo si u Partizanu i završio u Partizanu. To je ta onaj, kako smo rekli na početku, treći mandat. Treći, ne. Da. Da, treći mandat. Pa, mada, da. Mada, koliko se ja sećam, bilo je i drugih ponuda u to vreme, ali ti si želeo da, da završiš karijeru na Banjici. Ako se ja sećam. Bilo je, ali je bilo da li ću ja da igram ili ću ja da počnem da radim kao trener. Ja sam znao da ako počinjem odmah da radim kao trener, da je ovo igranje ipak sekundarno. I to je stvarno bilo tako. Ja sam tu bio stvarno da pomognem koliko mogu. U tom momentu to je, svi smo znali da tu o plati se ni ne priča igračkoj, to je nešto što se ne dobija u ovoj trenerskoj ponekad, ali ovaj, ja sam to shvatio kao ipak u tom momentu pravu odluku, jer opet bih išao negde drugo da pomažem nekim mladim igračima, što onda to ne bi radio u Partizanu. Ambicije ni jednog od klubova koji su me zvali nisu bile najviše, nije bilo razloga da, a opet eventualno možda sam mogu da dam neki domaći klub koji bi osvojio te godine titulu, ali to mi nije bilo na taj način ovaj, interesantno. Bitnije mi je bilo ovo da počnem da radim kao trener i da počnem da radim tamo gde je najbolje da se počne da se radi kao trener. Tako da je to bilo praktično ovaj, razlog zašto sam završio u Partizanu. Kažem, pored toga što je to jednostavno i prirodno.
Evo ćemo sad malo o reprezentaciji. Hoćemo. Ostać je upisano da si odigrao 46 utakmica, postigao 28 golova. Šta je razlog što si odigrao malo velikih takmičenja za nacionalni tim? Pa, sticaj okolnosti. Mislim, ja sam razlog i moj taj odnos, volim, ne volim sport, volim, ne volim vaterpolo, volim, ne volim da treniram i tako dalje. U tim nekim, to je nešto što na svojoj koži u principu se najbolje i oseti. Naravno da je bolje kad neko nema tu vrstu odnosa, ovaj, kažem, nestalnog prema sportu. Ja sam taj na svoju opet žalost, ali s druge strane i sreću, mislim da mi to sad jako puno znači da prepoznam ako to se dešava kod nekih momaka, igrača, mislim da ne postoji bolji rengen da to primeti od mene. To je sigurno razlog, plus, kažem, stice okolnosti sad bez šale, dva vanserijska talenta su samo dve godine, odnosno godinu i po mlađi od mene, Boris Loković i Boba Nikić. I sad na istoj poziciji takva dva talenta, odmah tu praktično nisam imao nikakvu šansu u tim ovaj reprezentativnim okvirima. Mislim, to me nije sprečavalo, stvarno sam držao visoke ambicije i visok nivo na klubskom nivou. Kako bi ono to rekao, da su me ikad u to vreme uveli u taj, ja kažem, reprezentativni sistem, ne verujem da bi se obrukao. Na kraju sam ušao u reprezentaciju, odigrao to veliko takmičenje kad je već država praktično bila samo Srbija i opet da kažemo možda malo i u najčudnijim okolnostima, ja mislim, koje su neko debito, tako da to onda na kraju je sve zajedno jedan stice okolnosti koji nema veze sa mnom, a ovo prvo što ima veze sa mnom, to mislim da je jasno. A jesi kao junior igrao za te mlađe? Jesam, imam ono za 80. godište, šta je to, 97. Maribor, to je prvo, posle drugo, ne, posle sankcije je bilo 95. 96. 97. Znači to je bilo vrlo brzo posle sankcije, jedno takmičenje, imamo četvrto mesto, imamo dva četvrta i zlatno iz Nemačke 2000-te, kad smo bili u Nemačkoj prvaci Evrope za 81. Ja imam sad na 2005. i 2006. To je najbolja sezona za tebe, zlato u svetskoj ligi, pre toga bronza na mediteranskim igrama. Pa da, apsolutno. Ta bronza na mediteranskim igrama, to je neka ekipa, ja sam tek po dolasku sa mediteranskih igara shvatio da je to A reprezentacija u stvari bila, pošto smo mi bili svi iz domaćih klubova i ja sam bio najstariji kao neko ko nije reprezentativac, nego tako, eto, povremeni i u stvari, šalim se, shvatio sam tamo da je reprezentacija kad smo igrali sa Špancima i Italijanima koji su stvarno bili u punom sastavu. Ta godina je, ajde da kažem, godina kad sam ja počeo i konstantnije u Partizanu da igram dobro i mislim da je to jednostavno bilo prirodno da se to tad i pretoči u te neke rezultate reprezentativne i tu svetsku ligu smo odigrali praktično bez ovih standardnih reprezentativaca. 2006. mislim da su oni priključili samo za završni turnir, da smo pre toga mi praktično obezbedili plasma na završni turnir i onda smo čak onako išli svi zajedno na taj završni turnir, više da nam se da do znanja da smo i mi zaslužni za taj trofej koji su oni osvojili te godine i nisam bio u sastavu na tom finalnom turniru, ali sam bio tamo i bio učesnik te svetske lige. I to je sigurno taj period kad sam najviše provodio i kroz pripreme i jako mi je puno značilo za posle, jer sam provodio vreme sa igračima kojima sam se suštinski uvek i divio i za koje sam znao da predstavljaju neku veličinu o našem sportu koja je jako visoko i da ima jako puno da se uči. Malo pa si rekao, najveći tvoje takmičenje svjetsko prvenstvo u Melbourneu 2007. godine. Znam da je cijela ekipa onako i ispraćena sa velikim očekivanjima. Aj malo se da nas posjetiš i ekipe i tih dešavanja. Malo ćemo da obradimo kasnije taj polufinali borbu za treće mesto. Pa, to je ekipa koja je, mislim, sve te godine praktično osvajala ne medalje, nego prva mesta uglavnom i ponekad drugo ili treće mesto, ali jako retko.
Samo što, sad kažem, tu je bila jedna specifična, mart je u sred godine je bilo to takmičenje, bila neka specifična atmosfera unutar ekipe koja nije bila baš najbolja i glupo je da ja o tome pričam, pošto nisam ja, da kažem, neko ko je bio standardni reprezentativac u to vreme, da pričam o toj atmosferi, ali sigurno da nije bila kako treba. Sigurno da nije bila kako treba. Drugo, otežavajući okolnosti, uvijek su to otežavajući faktori u sred godine kad suštinski niko mi ne odgovara. Igranje u Melbourneu, pa smo čak i neke duge pripreme imali, pa smo otišli mnogo ranije, mislim da smo otišli u mesec dana, to je sve ukupno smo bili mesec dana sa svetskim odsutni od kuće, mislim da je to sve uticalo onako na Novom Zelandu, neki turniri, pripreme i tako dalje. I ja nisam se osjećao iskreno kao deo te ekipe, osjećao sam se kao i godinu dana pre toga kad sam bio na pripremama i sve ostalo, ali nisam izborio mesto u tih najboljih 13 ili 15 koliko je igralo na Evropskom u Beogradu. Tako sam se osjećao i tamo i to je na kraju uzelo i svoj danak. Nisam se ni u jednom momentu osjećao kao deo ekipe i nisam ni u jednom momentu pružio svoj maksimum, kažem, subjektivnih, objektivnih okolnosti, ali to je tako bilo. A što se tiče rezultata, opet kažem, mogu ja da pričam, ali nisam ja pozvan da pričam o tome, jer oni znaju šta je njih pratilo godinama pre toga i posle toga i koji su razlozi zašto se na tim nekim takmičenjima nije dao maksimum. Sigurno nije maksimum četvrto mesto, ako ništa drugo, te Špance smo, imali smo i zajedničke pripreme i dobijali smo ih uvek između 8 i 12 razlike na treningu. Naravno, trening je jedna, utakmica je drugo, nisu oni toliko loši koliko smo mi u stvari bili možda i pretrano samouvereni, a bili smo stvarno u nekom silaznom putanjom, malo onako vrtoglavo padala forma kako se taj boravak u Novom Zelandu i Australiji produžavao i tako smo na kraju i završili neslavno. E pa da, u četvrtfinalu je lagano savladana Grčka, onda ubedljiv poraz od Hrvatske i dolazimo eto do Španije. Da, dolazimo do te Španije i opet ti famozni peterci o kojima pričamo stalno sa Špancima, evo posljednje godine često su pratili te mečevi. Pa jeste, ali to je tad stvarno bilo iznenađenje da smo uopšte s njima do peteraca da. I došli. A mi smo i znali ako dođemo u egal utakmicu sa njima da oni jednostavno shvataju da oni mogu da dobiju. Mislim da iz razgovora sa našim igračima i tada i pre toga Špancima to prvi put da se oni iznenade da uopšte mogu s nama da odigraju egal. Mislim da smo te Špance dobijali u svetskoj ligi te godine ili godinu dana ranije, ne u krnjem sastavu, nego bez 10 standardnih reprezentativaca. Mislim da bi Partizan u tom momentu, Partizan koji je otišao na Final Four imao ukupno 2 ili 3 reprezentativca, da bi Partizan sa lakoćem pobedio tu Španiju. Iako nisu svi igrači iz Partizana, niti je Partizan kao klub bio kvalitetni, naravno, te naše reprezentacije. Naravno. Samo pričamo o tom odnosu snaga, odnosno kako su se Španci iznenadili da uopšte su u prilici da nas pobede, ali oni takvi kakvi su tu priliku obe ručke prihvatili i naravno kad su videli da tu postoji prilika da se osvoji medalja, igrali su, ne mogu kažem kao u transu, ali sigurno se dali se od sebe, tako da... Izjavio si negde da si izgoreo u Melbourneu, ili to sad ovo što o čemu pričaš sada, su to ti razlozi zbog? Ljut sam na sebe jako, tad sam bio ljut i na sebe i na druge, ali kako je vreme prošlo, ljut sam na sebe jako, iz više razloga. Mislim da nisam znao na pravi način da se postavim u tim okolnosti. Ja nisam bio ni toliko mlad, ja sam imao 26 godina, ali nisam imao dovoljno iskustva i trudio sam se da ne talasam previše, odnosno ne uzburkavam vodu koja je već uzburkana tim nekim odnosima u reprezentaciji. Ja mislim da bi tad bilo sebično, to je to vaspitanje, da ne previše ne privlačiš pažnju sa svojim nekim pričama i tako. Mislim da sam to morao da uradim i da sam morao da uradim na pravi način, ali nisam, tako da sam zbog svega toga na kraju Kijevan isključio na sebe ni na koga drugog, što je ostalo mi prirodno. Da. E sad, da li si mogu uopšte da nasludiš da će to biti poslednje veliko takmičenje? Jes. Opet kažem, zbog stice okolnosti, zato što znam kako sistem funkcioniše,
znam ko mi je konkurencija na toj poziciji i tako dalje, tu se već pojavio i Dule kao neko, ne, već pojavio Dule, se pojavio i pre toga. Ovaj, tako da sam bio svestan te situacije, znao sam da mogu još mnogo da pružim, ali ovaj, ispostavilo sam kraju ne u reprezentaciji, nego u klubskoj karijeri. Da, kaži mi, ili si bio još neki put na, na nekom širem spisku za, za... Bio sam od 2004. ili 2005. Mislim da nisam bio 2004. nego 2005. Znači do 2007. 2008. Mislim da sam 2008. još bio jedan put na širem spisku i da je to to. Ili imaš neku žal, osjećaš kad pričamo o reprezentaciji? Naravno, žal za to medaljom i ni za čim drugim, zato što ništa drugo nije bilo objektivno. Objektivno možda još za jednim takmičenjem, mislim da sam zaslužio da budem u ekipi na tom takmičenju. Ovo ostalo jednostavno očigledno je ovaj, išlo u nekom drugom smeru. Opet kažem, nemam pravo da budem, mislim da mi to iskustvo mnogo ljudski donelo, mnogo me opametilo da bih mogao da žalim za nečim. Tako da žalim za medaljom kao medaljom, ovaj, mislim da bi, da bi mi puno značilo sad u ovim godinama posle karijere. Tad naravno razmišljam o nečem sasvim drugom, dok igraš imaš neke druge ciljeve i tako dalje, ali sad ostaje žal za to medalje, mislim da bi jako puno značilo. E sad, pratio si, verujem, ove uspehe ove generacije, sa većinom njih si delio bazen, kako ih doživljavaš, da li si očekivao da će biti ovako dominantni? E sad, ja sam insider, kažem, za, za ovu generaciju igrača, baš zato što se ja njih dočekao u prvom timu, gro njih dočekao u prvom timu kao, ajde da kažem, neki stari igrač kad su oni ušli u prvi tim. I odrastali su oni ovaj, u tom Partizanu i u tim nekim okolnostima. Jako ih dobro poznajem, jako dobro poznajem i karaktere i ono što, što vole i što ne vole i tako dalje i tako dalje. Mislim da za mene nije bilo nikakve dileme da će oni da budu jako uspešni. Da sam ja sad mogu da kažem da će budu ovoliko uspešni, naravno da nisam, ali ovaj, jednostavno tu je jako puno talenta onako sa nekim tim njihovim odnosom međusobnim i drugarstvom koje oni imaju, da je nemoguće bilo da se ne napravi neki veliki rezultat. Ali da ovakvu kontinuitetu stvarno budu dominantni jedno 4-5 godina, to je bilo, nije, nisam mogao to toliko da budem baš bistar i da to predvidim, ali znao sam da će biti uspešno. Neizbježno pitanje, sad i radiš u srpskom vaterpolu i to uvek postavljamo svima i nameće se negdje kao, kao logično, da li treba da brinemo posle Tokije? Treba da brinemo i pre Tokije i post Tokije, uvek treba da brinemo, ali ne onako da budemo sad skeptični i zabrinuti, nego jednostavno da nam se nešto ne bi promaklo, jer ako ne budemo zabrinuti, ako se uljuljkamo, nešto će sigurno da nam promakne. A mi nemamo taj luksus, to malo pre kad sam pričao o Mađarima, možda oni imaju, možda neke druge zemlje imaju, mi nemamo taj luksus da ne brinemo. Mi moramo da brinemo i da ima igrača i mladih potencijala ima, da su okolnosti idealne za njihov razvoj, nisu. Da su naši klubovi u kontinuitetu, barem na ovom nivou na kom su sada, a ja mislim da bi moglo to još bolje, ovaj, mislim da, onda da ne bismo imali razlog ni za kakvu brigu. I to je ono čuveno pitanje uz koga mladi igrači stasavaju kad uđu u prvi tim. Jako je bitno da ima kvalitetnih klubskih igrača koji su tu prisutni i koji njima ili igraju protiv njih ili igraju sa njima. E sad, Miloše, mi uvek postavimo našeg sledećeg gosta na Instagram i javilo se toliko ljudi i toliko imamo pitanja za tebe, evo mi ćemo prođemo barem neke i da krenemo odmah. Ajde, možemo. Ovako, Marina Đurić je pitala koja je najbolja postava u istoriji vaterpola? Najbolje postoje isto li vaterpola, koliko igrača može u vaterpolu, 90? 90. Ne, mislim, stvarno ima barem dve, tri postave da se nabroji vrhunskih igrača, ajde, kad bi se i samo, imam već dovoljno godina, da kad bi samo pričao ovima kojima sam gledao, koje sam gledao, da bi ih bilo jako puno. Ali, stvarno, preteško pitanje. Ima, mislim, nezaobilazni su ti neki igrači najbolji u svom vremenu, oni su nezaobilazni i njih sigurno ima u toj postavi, ali onda sigurno prema nekom drugom nije baš to fair i korektno, ali tako, tako da, mislim,
da ne imenujem, ali svi najbolji igrači u svom vremenu, i naši, i Mađari, ima Rusa, pogotovo u ono vremenu 80-ih kad su bili baš dobri Rusi, i Španaca, Italijana, kojih nikako nema u tim izborima, samo zato što su Španci, Italijani, uvek je bio neki bolji Srbin, Hrvat, Crnogorac, Mađar i tako dalje, tako da, a i to je prema njima nekrotnije, stvarno imaju odličnih igrača, tako da to je onako jedno pitanje koje ne bih se upuštao tu avanturu. Dobro. Jelena Stojanović pita, kaže, sarađivao je sa različitim trenerima kroz karijeru, koji je trener imao najveći uticaj na njega, od kog trenera je najviše naučio? Uf, ja imao sam stvarno sreće što se tiče trenera da ono, u nekom drugom sportu, a i o našem, to je stvarno Hall of Fame trenera, imam jako puno s kojima sam sarađivao. Naš odrastanje moje generacije je vezano za Nenu Manojlovića. Mi smo proveli kod njega, on je nas trenirao od naše 15. do, recimo, dok nije postao selektor 2000. znači do naše 20. godine, 19. 20. godine. On nas je učio, ne mogu da kažem baš azbuku, ali nas je učio vaterpolu do nekih sitnih detalja do koje mi tad nismo imali pojma da postoje. I naravno da je najviše uticao u tom periodu na nas, posle toga Dejan Udovičić, jako dugo mi je bio trener od 2000. dok nisam otišao svega, znači do 2007. U tom momentu za mene jako bitan, baš apropo ove priče, hoću, neću, volim, ne volim i tako dalje. Postao sam odličnog trenera u Segedinu, Zoltan Kašaš je vrhunski trener, tako drugačiji stil potpuno od naših trenera, ali jako puno stvari od njega, pa onda se vraćam tu već Igora sam već apostrofirao u tom periodu koliko je bio bitan za našu ekipu, pa sam imao sreću i u Italiji Paolo De Crescenzo pokojni, on je stvarno legendarni napoljski trener koji je osvojio sa Posilipom ne znam koliko kupova šampiona. Tako da sam uvek imao sreću da imam stvarno dobre trenere i mislim da mi je to, ono kad si me pitao na početku kad sam odlučio, pa mislim da mi je to u stvari bilo isto presudno da shvatim da sam imao toliko kontakta sa vrhunskim trenerima da nema potrebe da ja to nešto sve zadržim za sebe. Uh-huh. Jelena takođe pita i ko ti je bio igrački uzor? Igračkog uzora konkretno nisam imao u smislu da ću ja sad nešto to da kopiram kako on igra. Ja sam mnogo stvari hvatao i učio, ali smo imali to kao mlađi. Igor je bio naravno svima nevezano za poziciju, nikakve veze moje igra centra sa njegovom nema, on to potpuno drugačije radio nego ja, tako da nije mi na taj način bio uzor. Ali Dejan Savić je kao igrač na Banjici, kao prvotimac i tako dalje, nama svima bio idol u tom nekom periodu. I mi to nismo, mislim da je to bilo i normalno i da se to godinama u Partizanu i prenosilo da je uvek neki od prvotimaca idol. Ne neko koji je otišao pre godinu dana, nego baš onaj koji je trenutno tu. I to je jedna od bitnih stavki u razvoju mladog igrača, što mi sad, nažalost, nemamo igrača koga bismo postavili tu kao nekog reprezentativca koji bi bio idol. Idol klincima koji treniraju. Jelena opet pitala za stanje u Partizanu, mislim da smo to pričali, da se sada ne vraćamo na Partizan ponovo. Isto opet Jelena pita kako je bilo igrati protiv brata Mihajla? Drugačije od bilo kog iskustva, pogotovo što je on otišao u Niš iz Partizana, to kad smo osvojili titulu, pa smo bili mi mnogo bolji, onda nisam mogao nekako tu da se prepustim potpuno, znao sam da ćemo pobediti, uopšte nisam imao želju s njim da se borim, a baš smo upućeni jedan na drugog, on bek, ja centar, i onda igramo, pazim da ga ne udarim lakom, poslije mi bude žao, em sam ga pobedio, em sam ga prebio, i onda mi je to bilo. Onda druge godine su oni bili bolji, mi lošiji, onda mi je bilo lakše mnogo, onda sam, da je trebalo da ga ugrizem, ugrizu bi ga, ali smo tad bili stvarno lošiji i želeo sam da pobedimo, ako možemo. Ovo kad smo bili bolji, kad smo znali da ću pobedimo, to mi je bilo onako mučno. On se trudio koliko je mogao, vidim vuče, čupa, ne ide, mnogo smo jači i to mi je teško padalo, pa sam mu čak jedan put rekao, daj čovječe. Ali to mi je bilo onako. Da, posle kad smo bili stariji, onako mi to sve nekako bilo lakše. Verovatno kad smo sazreli, mislim da je to bilo normalno, da sad ni ne pazimo previše. Da.
E sada, ko je najnezgodniji golman i najnezgodniji protivnik? Najnezgodniji golman je, pogotovo za nas centre, sigurno Denis Šefik, bez ikakve dileme, jer jednostavno toliko tog gola pokrije, u stvari palo mi više puta na pamet da kažem da mora gol da bude veći, kad je ono golu, ne sme toliko gol da bude. Jer iz te blizine stvarno se gol ni ne vidi ako je on se dobro postavi. Pogotovo je nezgodan Denis na Banjici, zato što je malo pliće bazen, pa on to koristi i kad god bi izgubio neki rad nogu, on bi to vratio od dna i uvek je tu. I nama centrima stvarno to smanjuje procenat davanja golova za 2 metra značajno. A kao protivnik, Leka Ivović, sigurno, Leka Ivović. Eto, dodam tu, koji ti je najdraži gol? A to, ne, ja mislim to je vezano za nešto što nema nikakve veze. Ja sam stalno te pokušavao golove nogom, ne nogom da dam gol, sam se ja, nije to bilo ništa neozbiljno, nego je to bilo nešto vrlo korisno, ali retko upotrebljivo. A pa mi je trebalo u tom momentu, isticalo je vreme, a lopta je došla daleko, i ja sam probao u tom momentu i prošlo je tu pred kraju Galatasaraju. Nažalost, sudije poništio taj gol. I ja pričam da je to najdrži gol koji sam postigao, a u stvari ga nisam ni postigao. Dobro. Kaže, koji igrač bi volio da trenira? Sve ove naše Partizanove koji su otišli s Partizanu prethodne 3 godine. Miks pita, za koga navijaš i da li pratiš druge sportove? Navijam za Partizan, nije neka sad ono porodična tradicija i tako dalje, čak sumnjam, mislim da otac možda više čak i voli Zvezdu, nisam siguran, ali neće da priznam. Mislim, kažem, nemamo to u tradiciju u porodici, ali svakako mi, pogotovo od momenta kad smo prešli na Banjicu i to, i brat i ja nemamo nikakvu dilemu. A što se tiče drugih sportova, najviše košarku, dok NBA najviše. Neko u poslednje vreme, pre toga bio Partizan, Euroliga sam jako puno voleo da gledam u poslednje vreme NBA, a u stvari sad kad radim kao trener manje i reći. Ana se sjetila univerzijade i osvajanje zlatne medalje Daegu. Ima, kako pamtiš? Ne, Daegu je srebro. Srebro, a Izmir je zlatno. Izmir je zlatno. Dve godine, da, od 2003. 2005. Pa to je bila, sad ne mogu da se setim, ali znam da je bilo jako puno kvalitetnih igrača i kasnije reprezentativaca što Srbije, što Crne Gore. Jako, jako interesantna ekipa i Mađari u jako, jako dobrom sastavu, isto prepunjeni ovako talentom i igračima koji su kasnije bili reprezentativci. Baš onako visok nivo, finale, isto za pamćenje, dobra utakmica, mislim da smo ih dobili nešto ubedljivo u smislu da su dali malo golova, da li smo dobili 8-3 ili tako nešto, ali visok nivo vaterpola, mislim da se ni jedna ni druga ekipa u tom momentu ne bi obrukala na nekom svetskom prvenstvu ili evropskom da bi se sigurno šunjali oko medalje. E sad, zato Ana se sedela univerzijade, a Milan Malte. A Malta je, to je posebna emisija, to nećemo... Posebna emisija, da? Nego dugo sam išao sam svako leto od 2010. do 2015. 2010. završao sa 2015. To su oni letnje lige, čujem. Letnje lige, tako je. I spontano se i desilo, i kad se desilo prvi put, onda sam nastavio da odlazim tamo. To mi je bio idealno, ajde da kažem, razmer, to jest odmer, odmora i rada u letnjoj pauzi. Da ne bude, ne radim ništa, da ne bude sad treniram, a zašto treniram kad nema takmičenja 3 meseca, nego ima neko takmičenje za koje se spremaš, igraš. I onda na kraju mi se tamo i svidelo, jako lepo se živi tamo ta 3 meseca bez puno obaveza, opet s druge strane na tim ljudima to ipak puno znači, nemoguće tamo otići a ne raditi ništa i ne truditi se, to je stvarno, bi bilo nepošteno prema sebi, a i prema njima pogotovo.
Tako da sam se tamo suštinski i nauživo i naigrao vaterpola. Na kraju krajeva, pošto sam igrao tih 5 sezona tamo u kontinuitetu i mislim i produžio sebi karijeru za koju godinu, jer da sam to pauzirao bez treninga, teško bi igrao do 38. Dobro, zapamtio si rekao, pričat ćemo znači, o Malti nekom drugom prilikom. O, protiv kog beka si nije naigrao, pretpostavljam da to možemo da kažemo Lekijović, da. I kog centra najviše poštuje? Pita Peca. Poštujem jako puno centara da sad ove u novije vreme imaju uvek Hrvati, imaju uvek sjajne centre. I od ovog centarskog para Hinić, Modlaka, Dobud, Vrlić, Lončar, to su sve vrhunski centri. Svi su različiti i svi imaju neke svoje kvalitete, ali nekako Hrvati uvek imaju, ako ne dvojicu vrhunskih, barem jednog. To je već jasno. Kod nas, mislim, naravno, Dule i Boba, bez priče, s Duletom sam na kraju proveo jako mnogo više vremena nego s Bobom, s kojim sam odrastao, sam s Duletom proveo kao par centarski u Partizanu i u tom periodu mislim da znam stvarno jako puno o njegovim vrlinama i mislim da su one čak onako kad se gleda reprezentacija i neprimetne ljudima, možda čak i iz vaterpola, koliko on tu ulaže sebe i koliko on tu doprinosi. Naravno, starim centrima isto, da ne nabrajam naše, sve opet do Igora i do te generacije prethodne olimpijskih šampiona, ali smo imali Dušan Popović, pokojni isto, meni njega pogotovo malo vezujem zbog toga što je to i neki od onih utakmica koje pamtim, Partizan, mladost, ono pred kraj one SFRJ, kad sam tek došao na bazen, on je tad bio mladi centar, prvi centar Partizana, Igor je već bio u mladosti i to su mi bile nekako onako utakmice koje sam uživao i on je tada igrao stvarno dobro i kasnije kad sam pogledao neke njegove snimke i igrao protiv njega posle kad je otišao u Italiju, sam shvatio da je to u stvari bio jedan onako jako, jako ozbiljan centar. E sad za centara na trenere, Aca pita ko je najbolji trener u Srbiji? Dejan Savić. Mislim, pitanje ko najbolji trener u Srbiji, hvala Bogu, pa ih imamo dobrih da možemo da razmišljamo. Ja s Dejanom nisam sarađivao nikad kao trenerom. Sarađujem u stvari sad kroz savez, odnosno kroz stručni štab, pošto smo u ovoj kadetskoj reprezentaciji, pa s njim sarađujem, ali ne je direktno, nikad to nije taj uvid. Naravno, kažem, ko najbolji trener u Srbiji, to se podrazumeva vjerojatno ko trenutno radi u Srbiji, ali naravno da mi imamo tih trenera koje sam već aj sad i nabrajao, da ih ne imenujemo ponovo i hvala Bogu da ih imamo i nadam se da možemo da ih imamo još više jer nam jako trebaju. E sad pa izvini, moram da se ubacim. Ajde. Naš Aleksandra Melošić, kad smo već pomenuli Savića, pita da li ti Vujasinović i Savić i dalje nakon svakog prvenstva pošalju poruku da ima još oni koji su dobili priznanje? Kako je to dojava? To je pseudonim, ja bih rekao. Nije. Sigurno. 100%. Nije devojka. Ovo je informacija. Devojka prati, znaš koliko prati, ona nam redovno šalje pitanje. Pa ne znači, nije sigurno. Šta nam prati telefone? Ne, to jeste krenulo, mislim, to je krenulo iz tog zadnje, jer ta 2007. kad mi nismo uzeli medalju, već su bile ove nacionalne priznanja za osvojene medalje. Naravno, ja to tad nisam ni na kraj pameti, ali i nije to tad niko ni meni spomenuo, nego onda se došla ta promena generacije i onda su ušli ovi mlađi u reprezentaciju i nije ni to tad odmah krenulo, nego tako neka kafanska priča i onda iz te kafanske priče se na kraju izdvojilo kao i dobro zezanje, u stvari suštinski oni, pre nego što ja njima pošaljem, čestitam za medalju, valjda prvo posle utakmice, mislim, ne prvo naravno, ali vrlo brzo posle utakmice meni stigne, evo i ovaj osvojio, i ovaj ima. Sad meni to bilo prvo dobro, čoveče, sad si osvojio medalju, idi proveseli se, radi nešto, ostavi me na miru, da ti čestitam ko čoveku, ali mislim, ispostavilo sam kraj onako, mislim, smešno, simpatično. Jest. Ja vidiš kako naš Aleksandar, kakve dojave ima. Pa da, zato što retko ko je igrao za našu reprezentaciju, ja nemam medalju sa velikog takmičenja, baš zbog toga. Ima
pored mene, nema. Nema niko. U stvari, nego ima iz one 99 iz Firence par momaka koji su tad igrali, nisu posle igrali više za reprezentaciju. Da, da. Oni i ja, ja ne znam koji je. Ja, pa i sad Aleksandar Pantić, njegovo pitanje, kaže, zbog čega nisi iskoristio potencijal koji si imao? Kao mali sam slušao da je novi Igor Milanović. Pa to je ova priča s početka. Ne bi sad išao to predaleko, to treneri sigurno. Znam da su od mene očekivali puno. Nisam na pravi način pristupio tome kao mlad. Ima i subjektivnih i opet ima i objektivnih okolnosti. Kažem, vaterpolo su u tom momentu menjao. U velikim tim sistemima, ovo ne pričam sad, pričam zato što smo već apsolvirali da je do mene sve. Da, da, da. Ovo, ne bi sad, nego hoće kažem da ima i objektivnih tih, znači osim toga što je bilo, ima i to da sam ja u stvari neke stvari hteo, a nisam na pravi način to implementirao i to je trebalo neko vreme i plus, kažem opet, ključna stavka je okolnosti u kojima se neko razvija, neko koji je u prvom planu i u reprezentaciji ima mnogo, mnogo bolje uslove da se razvije kasnije u vrhunskog igrača i da postigne više. E sad, Dušan Ćuk pita, da li je istina da su oni, Marko Ćuk, imali neprijednu situaciju u gradu sa nervoznim vozačem kombija? Pa verovatno. Čim pita. Da. Samo je to napisao, tako da ne znam. Ne znam na što se odnosi. Ali ne mogu sad, mislim, možda bi se i setio, ali bi morali da ćutimo jedno i žmurimo jedno 5 minuta, ali neću. Filip pita, Da li misli da je zaslužio da igra više od jednog svetskog prvenstva? Kažem, mislim da sam zaslužio još jedno takmičenje, neću reći ni koje tačno, konkretno, ali još jedno takmičenje mislim da sam sigurno zaslužio i tad se sve uklapalo. Ovo već u Melbourneu možda se čak nije sve uklapalo, ali tad se sve uklapalo. Marko pita, to je dosta ljudi pitalo za iskrenog vaterpolista. Tome nije bilo reči kad smo mi bili klinci, tad je bilo što više, što kvalitetnije i jedini nije bilo reči, a sad naravno o tome mnogo više znam i ja a i igrači, sad se mnogo više o tome priča nego u tom periodu kad smo mi bili deca, pogotovo što sad dostupne su te informacije iz medija, pa znamo kako se hrane vrhunski košarkaši, vrhunski teniseri, vrhunski sportisti i tako dalje. Mi smo imali tu sreću da smo bar u Partizanu, barem se to na neki način vodilo računa, ne sad do detalja do kojih bi trebalo, ali se na neki način vodilo računa suštinski. To je jedna tema naučna, onako, za koju ja stvarno se ne bi usudio da uđem u te detalje. Znam površno, zagrebao sam površinu i znam, odnosno razumijem kad mi neko kaže, znam na šta misli, a da bih ja to se usudio da nekom objašnjavam, ne bih. Još bi rekli tvoje prethodnici, što više to bolje. Da, pa to je bilo, što više to bolje. To samo je Fiće, recimo, priča, što više to bolje. Pa, to znam, to za Fiću. Da. Kakav odnos imaš sa Dejanom Udovičićem, pita Filip, još jedno njegovo pitanje. Odličan odnos, jako, kažem, dugačka saradnja, imali smo i neslaganje igrač-trener, što to ne reći, to je normalna stvar, igrač-trener pogotovo u tom nekom periodu, ali nismo nikad lični odnos menjali. Nismo bliski prijatelji, ali nikad nismo narušili lični odnos. To profesionalno neka neslaganja koje je bilo, mislim, kako neslaganje može da bude, trener je trener, igrač je igrač. Jasne. I to je to. A životni i sportski moto? Nemam konkretan moto, nikad nisam taj način pristupao, meni to sve nekako uprošćavanje suštine, ali ako bi neku upotrebio rečenicu, to je stvarno da nije sve za svakog i ne treba svako da radi sve, nego da svako treba da radi ono što može i što ume. Saša Karlić, ja više nemam ovde pitanje, kakav je pomladak Partizana, ima li tu materijala za buduće šampione? Negde smo se dotakli te teme, ali znam da neće pričati o imenima. Neću imena spominjati, mislim, dovoljno da oni znaju šta treba da rade i šta im je činiti. Ima jako interesantnih igrača u Partizanu, ima i u drugim klubovima, hvala
hvala Bogu da je tako i sad se malo i naša baza proširila, nismo mi već sad samo suženi na Beograd, ima Šabac, ima Kragujevac, Klince koji se pojavljuju, jako težak moment, pogotovo ovaj sada, ali ne nešto što mislim da ne možemo da prevazićemo. E sad, ako nećemo pričati o imenima, onda i Filip je pitao najperspektivniji mladi igrač, da to isto zaobiđemo ili... Sigurno neko tih momaka perspektivno. Da. E dobro, meni ostaje samo još jedno pitanje, eto da se nadovežem. Šta bi preporučio klincima koji dolaze? Jer baš i dosta ljudi ovde koji dolaze kod nas pričalo kako nemaju žara i nemaju onaj pobednički neki motiv koji ste vi imali. Nemaju drugačije vreme, drugačije su okolnosti, drugačije se klinci razvijaju i treba im pristupiti na pravi način. Skoro to sam negde pogledao, neko mi poslao klip gde trener američki, mislim da je košarkaški trener, ne mogu se, nije ni bitno, bitno je šta je pričao, pričao o tome kako uvek starije generacije pričaju kako neki ti novi klinci nisu kao što smo mi nekad bili i tako dalje. I on to čovjek lepo tamo objasni, nije problem u klincima, problem je u nama. Pa ko je odgojio te klince nego neko iz te generacije koja se žali na te klince. Uh-huh. Tako da s te strane ja nemam taj osjećaj, ja sam osjećaj da treba drugačiji pristup, nemoguće je primenjivati metode koje su nekad primenjivane, nemoguće je pristupati klincima na taj način. Mnogo više opcija oni u životu imaju nego što smo mi imali u tom momentu i to treba prihvatiti kao takvo, ali uvek ima onih koji stvarno žele više od drugih i te koji žele više od drugih treba ispoštovati maksimalno, ko ne želi ne treba ga terati. Eto, mi imamo dosta pitanja, pa, ali manje više smo sve odgovorili do sada. Da, ja za kraj uvek spomenem porodicu jer je osnov svega i najveća je potpora i spomenula si, baš zapamtila sam za Napulj, da si sa ženom najviše vremena i provodio, tako da evo da je pozdravim ovom prilikom. Jeste, sa suprugom Anom, ali mi smo stvarno, mislim, supruga, devojka, pre toga mi smo od naše 17. godine zajedno, tako da smo jako dugo zajedno. I praktično od tog Partizana i sve ostalo putovanje posle odlaska u inostranstvo, igranje u inostranim klubovima, sve vreme zajedno i nekako i ljudi koji nas znaju, mi smo im jedno tako reći, tako je tandem, tako da to je apsolutno treba naglasiti, velika podrška i puno mi je značilo i mnogo mi je olakšalo taj boravak u inostranstvu i u tim lepim momentima, pogotovo onim ne tako lepim. Nema ništa lepše od toga. Miloš, ja sam se na početku pitala kako ti se čini naš studio, a sada ti pitan kako ti se čini intervju. Pa interesantno, možda nisam najko malo previše pričamo o meni, a neke druge teme, ali da, jako lepo i uživo sam. I vi ste se već dogovorili za neke sledeće. Jesmo, da. Biće ponovno Miloš, to sigurno. Čeka ga jedna lepa karijera i to govore ljudi iz vaterpola, tako da ti ja ne možemo pričamo iz perspektive struke, ali zato možemo struku da slušamo. Tako. A struka kaže da je Miloš jedan od najperspektivnijih srpskih trenera, tako da ćemo da pričamo sigurno još o vaterpolu. A eto, tebi sada ostavljam da najaviš, hvala ti što si bio naš gost, a tebi ostavljam da najaviš, pošto sada znamo ko će nam biti sledeći gost, pa možda ga najaviš, jer evo, prethodnih mesec dana mislim da nismo napred imali planiran scenariju zbog eto koje kakvih okolnosti, ali ovog puta znamo ko je sledećeg nedelja ovde. Tako je, Miloš, meni ostaje još jednom da ti se samo zahvalim i ja neću nešto mnogo najavljivati našeg sledećeg gosta, mislim da je sasvim dovoljno da vam kažem da je sa nama Dače Kodinović. Tako da šaljite nam pitanja na našim Instagram profilima i spremite se jer sam sasvim sigurno ćete uživati i u tom intervju. Hvala vam na pažnji i prijetno. Prijetno.